Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radom naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite intervju produkcije Balkaninfo. Moje ime je Nemanja Oblaković, a naš današnji gost je osnivač i član benda Bjesovi, ali i mnogo više od toga, Zoran Marinković. Zoki, da pređemo na ti, pošto smo se čuli puno puta do sada, dobro nam došao. Bolje vas našao. Kada govorimo o bendovima, mi se vežemo za gomilu nekih bibliografskih podataka, pa obično pitamo kada je bend osnovan, koliko ima albuma, koja je i najslušanija svirka. Međutim, mislim da je puno bitnije to kako trajete kroz ljude i kako utičete na publiku. A kada govorimo o Bjesovima, kada govorimo o tebi lično, tu je nekako spleteno i povezano ime Boška Drljića, u naučnim krugovima poznatije kao Gandor. Pa ako pričamo o Bošku Drljiću, taj čovjek je početkom 80-ih došao u Gornji Milanovac iz Sarajeva. Znači, nije došao zbog rata, nego je došao pre toga iz jednog sasvim specifičnog razloga. On je, naime, u Eureci, to je bio jedan enigmatski časopis koji izlazi od tih godina u izdanju dečjih novina, pročitao da se u okolini Mladenovca, u selu Šopićima, pojavila gigantska zmija. Onda je on prodao svoj stan u Sarajevu, natovario sve što imao od svoje imovine, a njegova imovina je bila jedna ogromna kolekcija novina najrazličitih. Znači, on je došao s tim novinama i došao je sa gomilom nekih bombona. Došao je, naravno, tu u Šopiće, pa je onda tragom zmije došao na planinu Rudnik, da je proveo neki pola godine u porodici Bistrih potoka. Posle toga je otišao kod Radomira Teodosijevića u selo Brđani, znači 10 km južno od Gornjeg Milanovca, gde sam ga ja i upoznao. Sam trenutak upoznavanja sa njim je za mene bio vrlo zanimljiv. Znači, ja sam ušao u tu prostoriju gde su bile naslagane novine totalno. Imao je jedan kao kanjon između tih novina. Ja sam išao tim kanjonom i došao do jednog kreveta na kome je sedeo Boško Drljić. A ovde imao kao jedna, ono, kako se kaže, kao bebica kosu. I smeškao se. Taj čovjek je uticao na Bjesove, mada ne ono u smislu koncepta benda, nego je samo celu tu stvar obogatio na jedan svoj način. On je, znači, u tih sledećih, znači, on je umro, čekaj samo da nađem tačno, ovo ti nađem datum kad je umro. Malo sam se zagubio, sve mi se pomešao. Dobro je dok se gubimo tražeći datume. Čekaj, sad ću ti kažem. Negdje sam ga ovako zametnuo malo s desne strane. Nemoguće. Ali znamo gde je umro, ako ne znamo datum. On je umro na jednoj livadi, zar ne? Boško Drljić je te neke, mislim da je u pitanju 2005. godine ili 2006. Ja imam baš fotografiju koju sam snimio 2 dana pred njegovu smrt, kad sam ga posetio na tom mestu, gde je on proveo zadnjih pola godina svog života. Znači, ali to ne čitavu tu zimu, recimo 2005. na 2006. i proleće 2006. godine. On nije mogao da hoda više, imao je neki problem sa nogom, ja pretpostavljam da je to bila neka gangrena. Čak sam u jednom priliku mi doveo doktora tamo, međutim, desilo se ono, nešto sam upozoravao tu doktorku, a to je da on neće pokazati nogu, a da će ona na kraju biti vrlo zadovoljna. Kao da mu je nešto pomogla. E sad, taj Boško Drljić je, znači, došao na to mesto i sakrio se ispod jedne stene i tu je jedno duže vreme bio, dok nije drmno jedan blaži zemljotres u to vreme. Onda se on uplašio da se njega ne obruši ta stena i onda je izašao na tu poljanu ispred pećine, polupećine I sljedećih par mjeseci tu je ležao u tom svom đubretu. Znači, to je bilo kao neko smetlište, to na čemu je on spavao. Pokrio se nekom ceradom, ili ciradom, kako već se kaže, i zadnjih pola godine je proveo tu. Znači, ono kao kiša je padala po njemu, nije se pomerao odatle uopšte. Ja se sjećam jednom kad sam došao kod njega, on je brljao po tom svom đubretu i našao koru jukvi, ili juvki, kako bi rekli Bosanci. Onako kao u pakovanju, nisu raspakovane, ali ubuđale unutra. I on se tako obradovao. Predivno, Zoki, vidi što sam našao. Tako da, taj isti čovjek je nastupao sa nama i na Zaječarskoj gitarijadi, na više nastupa. Ta njegov lov na zmiju Apokalipse, znači to je film, to je jedan nadrealistički film koji se odvija uživo pred tobom. Tu zmiju je zvao Nirdala, ili ti Tunguru, ili ti tu našo Tunguru naših šuma. Znači, u celu priču je ubacio gomilu mladih ljudi u to vreme u Gornjem Milanovcu, koji su naravno bili u toj priči oko rock'n'rolla. Ko bi drugi obratio pažnju na takvog čoveka? Na jednog, pa šta, kao klošar, marginalac totalni. I onda cela ta priča mi je onako u jednom vrlo lepom sjećanju. Više puta je bio kod mene. Čak smo i snimili jedan zajednički album. Jednu noć je došao kod mene da snimamo. I onda je, pošto je on za tu svoju ranu na nozi imao melem, jedan poseban melem koji je strašno smrdeo. Znači, taj smrad je bio nešto kombinovan smrad belog luka i trulih patika, otprilike. I onda došao je, znači, po dogovoru da snimimo taj naš album, jer je on imao svoje te tekstove i pevanja koje su bila neka iz nekih pesama, kao da sam ih čuo negde. Ja sam svirao gitaru, a kasnije u sljedećih par mjeseci sam za pojedine pesme zvao određene ljude da nešto tu urade i tako dalje. Međutim, posle nekoliko minuta tu ja sam video da to neće moći da prođe, jer je smrad bio neverovatan. I onda sam razmišljao šta da uradim, jer ja treba prođem sa njim, znači, sljedećih par sati. Kako to da... I onda sam se setio. Odlučio sam da u startu eliminišem pola smrada. Tako što sam pojeo par čenova belog luka. I u startu samo ostaje smrad trulih patika. To je već moglo da se izdrži. Ali to vam nije pomoglo puno kada je išao sa vama na Zaječarsku gitarijadu? Pa na Zaječarsku, to kad je krenuo sa nama, znači na Zaječarsku gitarijadu, naravno, dogovorili smo se on i ja sve to. Došao je kod mene noć pred odlazak i ja sam mu rekao, Bole, ne bi bilo loše da se okupaš. Mislim, znaš, on je rekao, važi. Ja sam mu doneo neko fenomenalno odelo, ono kao sako, pantalone, super platna, od mog strica, koji je bio u raznim firmama na direktorskim mestima, ali nije više bio u Milanovcu, pa sam otišao u njegovu kuću, provalio, znači, u njegov taj ormar i uzeo to odelo, jer sam ga namenio Bošku Drljiću, da on obuče, i kad se okupao, on je odmah obukao to odelo na sebe i to odelo je, pošto se nije se obrisao, valjda, što ja znam, ono je bilo mokro i on je cijelu noć spavao, bio je otvoren prozor, znači, leto je bilo i onda, ja mislim da se prehladio ujutru. I naravno, ono se kaže, nesreća ne ide sama. On me pitao, Zoki, mogu li ja da u tvom dvorištu navalim na onu krušku? Kruška zelena još uvijek. Da, plodovi su tu, ali zeleni. Rekao, Bole, slobodno. I on je tu pojao. Pa, Boga mi, jedno kilo i po ti krušaka. Krenuli smo, znači, kombijem prema Zaječaru i negde ispod Rudnika ima jedno selo, tu je on vidio jednu prodavnicu i rekao mi, Zoki, možemo li samo da stanemo ovdje da kupimo za mene, za njega, jednu flašu crnog soka? Pole, pa naravno. I on je, kupili smo taj crni sok, jer je popio taj crni sok i posle nekog vremena je počeo da povraća. Znači, on je, znači, to su bile non stop kese, to je bilo, sa vozačem, tim čovjekom koji nas je vozio, išao je njegov neki sinovac koji je slušao neki metal, i onda je non stop je bilo ono, i sad u sve to Boško Drljić, mislim, sve se super slagalo. I kad smo stigli u Kragujevac, članovi benda mi kažu, kao mi odmaramo, izlazimo iz kombija, odmaramo, puši se, ovo, ono. I sad oni se svi odvojili na stranu, a ja i Boško zajedno. I sad prilazi mi predstavnik benda i kaže, mi smo razgovarali, možda bi najbolje bilo da, evo, da mi sad skupimo lovu, da damo njemu pare i da se on vrati u Milanovac iz Kragujevca. Rekao, što? Čoče, povraća, mislim, ludilo i smrdi. Rekao, kako smrdi kad se okupao? I ništa, ja kažem, ne dolazi u obzir. Ne dolazi u obzir. Zato što sam tačno ga video na sceni. I tačno znam šta će biti. Znači, ono kao fenomenalno odelo, klasično odelo, crne naočare, američki propovednik. S tim što taj nastup smo ostavili za finale. U polufinalu smo nastupali totalno onako kako smo uvek, ono kao neki šurcevi, nešto bez veze. Znači, nisam isturio odmah ono što sam mislio da će biti bomba. Ja sam bio siguran da ćemo proći. Zato što je Boško Drljić neko vreme pre toga imao tipon, tihu poruku neba, gde smo već znali rezultat cele situacije. Išli ste na sigurno, znači? Ne, znali smo šta će biti, tako da imao nikakvog razloga za paniku. A vi ste govorili, ili ti si govorio da sada opet ne radimo to, ti vi, o svetoj zmiji Nirdali, o zmiji apokalipse. Šta je ona tačno personifikovala, pošto je poznato da je tvom dobrom prijatelju nudio pozamašnu količinu novca da se sakrije na kraj 10. bureta i tako bude živi mamac. Da, da. Pa dobro, ta zmija koju on lovio je definitivno, to je umetnost. Ona zrači na sve strane. Znači, svakom čoveku koji je čuo tu priču, koji je učestvao u tome, znači nešto drugo. Realno, mislim, ono kao možda je najrealnije tumačenje da je to da je on tražio susret, da je tražio bliski kontakt, da je tražio možda čak i zarobljavanje nečega što je zlo, nečega što treba izolovati, nečeg od koga treba dobiti informacije u vezi neminovnog kraha naše civilizacije. Jer po njegovim pričama ta zmija se pojavljuje u određenim intervalima i sad on je već znao čitavu proceduru kad sretneš Nirdalu, šta se radi. Jer to je zmija koja misli i govori i osjeća. Ona je dužine 10 metara, debljine bandere, crne boje sa 2 crvena roga jednog iza drugog. Šta bi trebalo, u stvari ta zmija i dalje postoji, Boško je umro, nije više sa nama, ali zmija i dalje postoji. Znači, ako vidiš Nirdalu ispred sebe, ona će ti naravno reći uputstva. Prva stvar koju će ti reći je, a ti je ono, moraš imati neku krpu pri sebi ili maramu. Nabaci mi tu maramu na glavu. I ti baciš tu krpu ili maramu. I ako je padne ta marama na glavu, onda ti ona otkriva sve tajne u vezi budućeg rata, svetskog rata. Ako omašiš, ona se povlači i tek posle ne znam koliko godina se ponovo pojavljuje i sretne nekoga. Boško naravno nije hteo da rizikuje slučajan susret sa njom, nego hteo da je ulovi. On je pravio i zamke. Ja imam fotografiju, recimo, te nekog makete koju mu je napravio neki čovek. Uglavnom, dosta ljudi ga je volelo, zato što on je bio dosta i zabavan čovek. Znači, nije imao samo te neke naučne projekte, nego je gledao tajne iz očiju, gledao je brid šake, onda je kraniološki procenjivao koja je životinja. Tako da, sećam se jednom prilikom, kažem, i duhovit je bio, naravno, cela priča bez duhovitosti ne bi opstala. Po meni i Bog on definitivno postoji i definitivno je vrlo duhovit. Mi smo dokaz da je duhovit. Da, da. Uglavnom, on bi to, kako to izgleda kraniološko procenjivanje, on napravi ovako i gleda čovjeka i kaže, dobro, okreni se sad u levo, okreni se sad u desno. I kaže koja je životinja. Mislim, naravno, ništa naročito, ali zabavno. I sad, jednom prilikom je bio kod mene i došla neka komšinica tu i vidim ja na što ona liči. I kažem, Bole, to je s njoj kažem, da li biste voljeli da vam Boško pogleda šta ste vi, koja ste vi životinja kraniološke? Ona kaže, da. A Boško kaže, pa ne bih, ipak tamo, vamo. Eko, Bole, ipak, mislim, naš, budi džentleman. I sad on uzima gleda i kaže, vi ste, gospođo, domaća svinja, ali nemojte da se vređate, ja sam divlji vepar. Ne znam, mene je to ta priča, kao i druga priča da je jedna devojka rekla, tako gleda, rekao, vi ste guska. Ona kaže, kako guska? Prošli put ste rekli da sam ćurka. Ono što je zanimljivo za Boška kada se govori o svetoj zmiji, jer da li jeste da je on rekao kako ne želi da čovečanstvo i zemlja budu njeno groblje. Međutim, mi danas sahranjujemo jednako i naše prijatelje i neprijatelje i očeve i očuhe. Pa, baš se ga zamračio sad. Pa ne znam, znaš šta, sve to što si rekao je istina sad, da mogu ponoviti i tačno to što si rekao, jer dobro zvuči. Hoćete zapisati? Ne, možeš ti da kažeš ponovo. Mogu, naravno, da. Ali stvarno je dobro. I to je i odgovor, to je pitanje, ali je odgovor na ovo. Znači, što se kaže, vrag je odneo šalu. Znači, mi zaista živimo u zadnjim vremenima. Prilično sam siguran da ovo mora da pukne uskoro. Sad, da li će to uskoro biti ono za 5 dana ili za 15 dana? Ali dobro, što se kaže, bit će skoro propast sveta, nek propadne, nije šteta. Neka. Zato što mora ovo da se restartuje. Meni je žao dobrih ljudi, ali bez velikih žrtava, bez velike kolateralne štete, to neće moći da prođe. Mislite da smo blizu neke Sodome i Gomore? Ne, mi živimo u tome već. Mi u tome živimo, samo se čeka kada... Na koji način će da se desi taj kraj? Da li će to biti u vidu nekog rata ili u vidu neke bolesti, kao kuge neke, ili će otkud da udara neka kamenčina o zemlju? Ali to je to. Zaslužili smo, nema šta. Došli smo do kraja, nismo položili ovaj put, za sledeći put da se malo bolje pripremimo. Ili da se spusti kriterijum bodova. Juče sam, Zorane, svom prijatelju poslao jedan fantastičan film koji si mi prosledio, o kome ćemo govoriti kasnije, za koji sam ti rekao da je na mene ostavio užasno snažan utisak, a prijatelj mi je rekao sve je to fantastično, ali evo neki klinac po Beogradu trči go, to je objavio na internetu. I da li se to često dešava da te neke stvari koje zaista mogu promeniti svet i koje u srcu svog srca kriju istinsku lepotu ostaju nekako marginalizovane jer neko trči go ili radi nešto suludo i degutantno? Pa, gledaj, atraktivno je, ne mora biti jednako što i dobro. Znači, ja recimo kada bih stavio sebi sad ovdje govno na glavu, bio bih vrlo atraktivan. Ali to ne mora znači da je to dobro, niti da prenosim neku dobru poruku. Znači, razne stvari su zanimljive i mislim, naravno, mi se nalazimo sad u tom periodu, sad svi pričaju, kao liberalno kapitalizma, tamo vamo, gde sve ima svoju cenu, gde se cena sebi daje tako što imaš odgovarajući marketing. Marketing je vrlo bitna stvar, tako da deo marketinga je i ono što privlači ljude, a marketing može biti bilo šta. Znači ja mogu sad, recimo, da napravim nešto što bi bilo ljudima vrlo zanimljivo, ako hoćete. Mogu da zovem samo moje prijatelje da... Koja je kamera? Do sljene oba, je li tako? Dođite samo, Ramon. Evo ovako, gledaj, ja ću da uradim, ovdje ću nos sebi da podignem, ti ćeš da provučeš ovdje ruke i da mi podigneš kapke gore, a Ramon, ti ćeš da mi ujetiš uši da mi radiš ovako. Može? Može. Mislim ti povuku kapke. Ajde, povuci još. Još. E, kako vam se dopada ovo? Ovo je vrhunska konceptualna umetnost. Evo, to je, na primjer, atraktivno, ovo bi marketinški bilo dobro, znači posle ovoga mogu da radim šta hoću. Naravno, sve će ostati u senci toga, da? I pare će početi samo da padaju. Ugušit ću se u parama. Vraćate se za Milanova C klasom. Da, ona samo počne da odvaja od ozgo. Kada pričamo o Bjesovima, ne završava se tu mitologija i mitovi sa Boškom Drljićem. Imamo pesmu Avioni pevaju s koju se veže toliko legendi, toliko nekih lokalnih i kuloarskih priča da sam vas ja pozvao i pitao, Zorane, da li je to napisao Miodrag Jakovljević? Da, Miodrag Jakovljević je čovek, znači prvi meni blizak čovek koji je otišao, koji je umro. Znači on je umro 1992. godine sa svojih 30 godina. I to je prvi čovjek koji mi je značio nešto. I tad sam prvi put se ono suočio sa smrću. Tad nisam znao da postoji smrt. Mislim, bila je ono u nagoveštaju. Svi mi već ono od svoje, ne znam, ono 4., 5., 6. godine kapiramo da postoji ta smrt, ta strašna, velika smrt. Ali ono kad se sretneš, kad dođeš u situaciju da ti neko ko ti je blizak ode, ono nije baš... A usput je bio jako duhovit čovek, umro je od raka debelog creva, bio je alkoholičar, znači pio je onako piće, uglavnom najjeftinija. Ne znam da li je zbog toga dobio rak ili nije, ali je bio strašno pametan, duhovit. Objavio je za života jednu zbirku pesama, kolekcionar jeftinih otpadaka, a posle smrti su mu prijatelji, to jest mi skupili još neke pesme i ona je izašla u drugoj zbirci pesama koja se zove nešto svaki put dođe večer. Uvek dođe večer. Za koju je Slobodan Tišma rekao da je možda naš najznačajniji poetski bljesak u poslednjih pola veka. Nisam to znao, ali je u pravu. E sad, taj isti Miodrag Jakovljević je, kada smo napravili tu pesmu, Goran Marić i ja, koji smo osnovali Bjesove, on je bio tu sa nama i onda on je svirao usnu harmoniku. Ja sam svirao gitaru, Goran je pevao i on je svirao usnu harmoniku. Sad, neki ljudi misle da on ima veze, znači, sa tom pesmom, neke veće veze od te, ali nema. Mislim, kao, pročitao sam na YouTube-u da, u nekim komentarima za tu pesmu, da je on, u stvari, buncao na samrti, znači, kad je već umirao i da sam ja, ono, neko od nas bio i zapisivao šta on bunca. Mislim, ja to prvo ne bi uradio nikad, neko iz etičkih razloga. Tekst sam napisao ja, a muziku smo uradili Goran i ja, i tad, kad smo je prvi put svirali, on je bio s nama i svirao usnu harmoniku. I kada je album izašao, ta pesma je posvećena njemu iz, znači, svih tih razloga. On je iza sebe ostavio te 2 ili 3 zbirke pesama, nisam siguran, i jedna od njegovih pesama glasi je Razumem prazninu u tvom oku, želiš da me vidiš, a ja ne postojim. Da li je nama danas neophodno to materijalno prisustvo i vere i ljubavi, ljubavi kao Boga koji je njen glasnik ili je ljubav njegov glasnik, jer ne možemo da verujemo u stvari koje od sebe daju tek prividi naznake? Pa... svaki normalan čovek, svaka religija u suštini priča istu stvar, da je poenta u ljubavi, u razumevanju. Što bi rekli mi hrišćani, ne čini drugima ono što ne želiš tebi da čine. Međutim, to definitivno nije ograničeno samo na hrišćane, na pravoslavce. Mislim da se to događa i u islamu, ista je priča. Kod katolika je ista priča. Čak i kod dosta ljudi koji se upoznaju, koji ne veruju u Boga, ateisti, ali su dobri ljudi. Na kraju krajeva, šta ti vredi to što si kršten ako se ponašaš ko nekršten? Ja sam, na primjer, jednom prilikom pitao svog duhovnika da mi osvešte neki krstić. Rekao sam, oče, pa njegovo ime, možete mi osveštate krstiće? on kaže, Zorane, mogu da ti osveštam ako insistiraš, ali ti ćeš svojim životom osveštati ili obesvetiti taj krst koji nosiš. Tako da je to, isto opet se sjetih se tog mog duhovnika, koliko je to mudar čovjek. Pošto sam ja, kad sam poverovao u Boga 96. godine, posle toga upao u jednu onako fundamentalističku fazu. Znači, krenuo sam ono crkva, uvek nedeljom, vrlo često i radnim danima, post, sreda, petak. I krenuo sam da gnjavim ljude okolo, sve ono. I onda kad dođem u nedelju ujutru, prvo je tu bio sam u crkvenom horu, i onda palim sveće za žive i za mrtve, one tanke svećice. I onda posle, ne znam, nekih 15 dana, ja imam svežanj sveća za mrtve i svežanj za žive. I rekao, pobogu čoveče, šta radim s ljudskim svećama, ne mogu da stignem da pobodem sve ono čoveče. I onda pitam, jednom prilikom kad sam bio kod svog duhovnika u tom manastiru, izložim mu taj svoj problem, a on kaže, uopšte ne moraš da te gomilu sveća za žive, uzmi jednu sveću, zapali i za žive i za mrtve. I to ti to. A tu sveću uzmi tamo, piše tamo da se ostavi ko hoće, nemoj ništa da ostavljaš para, to ti je to. E, to je duhovnik, to je čovek, a ima drugih primjera. Ja sam, eto, hvala Bogu, naleteo na duhovnika, jer sam bio u toj priči kao duhovno vođstvo, to je to. Mogao sam naletiti na nekog drugog, na nekog lošeg duhovnika. Zbog lošeg duhovnika i vaš prijatelj izvršio samoubistvo? Pa, to je ovako, u ishodu ja mislim da je tako. Možda nije, ali definitivno sve govori da jeste tako. Zato što on je se bavio narodnom muzikom, bio je bubnjar i onda je povredio nogu. Imao je neki težak prelom čuklja. Naravno, cela priča je povezana zašto nas slomio čukalj sa tom pričom oko narodnjaka, oko deobe para, oko... I uglavnom, on je, znači, nije mogao više se baviti muzikom, ali je pričao dosta o tome, pričao o svojoj ženi koja je inače bila pevačica narodne muzike. Oni su bili u istom bendu. I onda je i ona u jednom trenutku poveruje u Boga. I onda on ju odvede kod svog duhovnika. I ona tad počne da mu se žali, kao, eto, dešava se to i to. Vrlo često ona tu završi na stolu, pa malo ode iza šatre, pa ovo, pa ono. I ovaj joj kaže taj čovek, duhovnik, kaže, moraš da prekineš da se baviš narodnom muzikom, da prekineš da sviraš. On rekla, ali oče, od čega ću da živim? Ja sam završila samo osnovnu školu. On je rekao, Bog će pomoći. E, od tog trenutka kreće sunovrat te porodice. Znači, oni nemaju više ni dinara. Sljedeće 2 godine su u stanu koji ne greju, nemaju para za grejanje. On čak druge zime ima promrzline na rukama. U međuvremenu, u cijeloj toj priči pao je nešto, razbio glavu. I na kraju je skočio sa 7. sprata. Mislim da je... Sad, lako je biti general posle bitke. Ali mislim da je taj duhovnik trebao da kaže njoj, pošto ona pričala, on je sve ispričala, ona je ispričala da ona na nekom tom veselju, na svadbi, popija litar vinjaka. I on nije provalio gde je problem. Problem je u vinjaku, a ne u narodnoj muzici, ne u tim veseljima. On je samo trebao da kaže, prestani da piješ, a ne, šta će ona da radi drugo, osim da svira, da peva, ne zna ništa drugo da radi, a to lepo radi. Znači, prestani da piješ i samo će, kad ode alkohol, da se malo produži suknja, haljina, pristojnije ponašanje, porodica ostaje kako valja i to bi sve bilo okej. Naravno, kažem, lako je biti general posle bitke, to sam ja kasnije ukapirao. Pitanje je da li bih ja, na primjer, da sam bio na njegovom mestu, to rekao odmah, na primjer. Ali opet, kažem, biti duhovnik, to je vrlo, mislim, odgovorno. Mada, znaš, sujeta čini svoje. Znaš, kad dođe par ljudi, pa počeo pričaju o tebi da si ti kao nešto, ne znam. I ti se primiš i sad kao počinješ ljudima, govoriš ti tamo, ti tamo, ti treba to, ti treba to. duhovnik i hirurg za dušu. Apsolutno. Znači, ja moram, što vam dodaš čašu vode, pošto sam potrošio ovu vodu. Svaki narod ima svoju religiju, ali ono što je svakom čoveku slično i isto kod svih nas jeste naše srce. Ono nije baš najbolje adaptirano na samoću. I to je jako lepo rekao vaš prijatelj Džiga. Da. Nisam te odmah shvatio koga si pomenuo. Ti si rekao Džiga. Međutim, u Gornjem Milanovcu, od Gornjeg Milanovca preko Čačka pa do Užica, nadimci se završavaju na O. Tako da je on Džigo. Naprimjer, kako bi to bilo, kod nas bi rekli Savo, a recimo u Beogradu bi rekli Sava i u mnogim drugim krajevima. Džigo je izjavio, imao je ženu, ja sam upoznao njegovu ženu i to je bilo neki pola godine pre nego što je umro, on je već imao, ne znam, neki 70 godina, ali je bio vrlo vitalan i tako dalje i nadživeo svoju ženu, boga mi je onako fino i jako ju je voleo i rekao jednom prilikom, što me jednom ne naljuti da te mrzim koliko bilo. Ja sam u momentu to kao čuo, zapamtio, a onda sam kasnije to doživeo kao čoveče, koja ljubav. To je prava ljubav. E sad, taj isti čovek, Džigo, nadam se da je tu negde sad pomenut je. Svi su tu negde, ako su ostali makar u našem sećanju. A ta, mislim, bazi, voleti toliko nekoga da kažeš što me jednom ne naljuti da te mrzim koliko bilo. Da mu bude lakše što nema te osobe. Zvuči onako malo narodnjački. Ti si rekao kao da ti ne zvuči narodnjački. Ne zvuči kao refren za neku narodnu pesmu. Ali ubija. Meni zvuči kao neka mesnica osjećanja. I da je sve tako sirovo. A dobro, ali ti to gledaš onako iznad. To je tvoja vrlina. Da, nisam bio u tome, da. Koliko se često dešava da nam nedostaje neko ili sama osoba ili njena energija, njen glas, njen korak, to njeno, da se naljutimo na nju, da bi naprosto u tom trenutku počupali svoju kožu i dematerializovali se. Pa, znaš kako, ja sam tu baš u knjizi Sjeti se subote Bottičellija, koja je izašla prošle godine za SKC Novi Sad i nema je u prodaji, jer je to njihov koncept i niko ne zna da postoji ta knjiga, maltene malo ko zna. Ima jedna pričica koju mi je ispričao čovjek koji nas je dovezao sad ovdje iz Gornjeg Milanovca, Aleksandar Miletić, to je jedan moj dobar prijatelj, koji ide s nama često na koncerte, fotografiši i radi sve ono da se popune te rupe koje se pojavile. E, on mi je rekao za jednog drugog čoveka koji je rekao sljedeću stvar. Kaže, usta mi se usmrdela od kad si umrla. Razumeš, nema više s kim da priča. Nema više s kim da se posvađa. Mi smo društvena bića. Naravno, mi treba da radimo na sebi. Ali sve skupa mi smo ipak zajednica. I mi treba da razmišljamo o tome da nismo sami, da ne treba da budemo sami. Na kraju krajeva, kako ćeš ti da dokažeš svoju veru, svoju ljubav prema Bogu? Pa jedino kroz ljubav prema bližnjima. To je jedini način koji postoji. Možeš ti da se moliš koliko hoćeš, ali to je bez veze. Nego ti pomozi prijatelju u nevolji, pomozi čovjeku koga ne poznaješ. Na kraju krajeva, potrudi se oko neprijatelja. Isus kaže, ko je za brata spreman dati život, taj je u ljubavi mojoj. Slažem se potpuno, dobro rekao čovjek. Bog. Da li smo mi danas postali, pošto smo toliko otuđeni, kada bi zaista pričali samo s onima koji nas shvataju i koji su nam bitni i bliski, mnogima bi se usta usmrdala. Da li smo onda postali možda neka otuđena ostrva koja plutaju u okeanu svoje samoće i neshvatanja pokidanih korelacija i veza? Pa da, kažem zajedništvo, da. Na raznim nivoima može se uspostavi. Ali recimo, postoji zajedništvo u smislu stava prema životu, u smislu ideja. Ja sam video da rock'n'roll publika, bilo gde da se nalazimo, bilo gde da je koncert, bilo gde da su ti ljudi, to je jedna meni bliska ekipa, znači Srbija, ne znam, Srpska, Federacija, dobro, sreli smo samo jednom u Hrvatskoj, na ustručenju Vladike Jovana Ćulibrka u Pakracu, morat ćemo svirati još neki put, ali recimo upoznali smo 2010. godine, evo, Ivan Kovačević, on će se pojaviti kasnije svirajući gitaru kad bomo svirali te neke pesme, bili smo u Norveškoj i tamo smo upoznali jednu ekipu ljudi koja je totalno, to su naši ljudi, znači ti ljudi postoje samo što ne znamo jedni za druge, znači postoji jedno, možda je ono, da nas usmrde usta jer nema nikoga sa kim bi bilo šta popričao, ali postoje enklave u celom svetu, maltene u svakom gradu, imaš ljude koji su okej. Da li bi ti sada sa svojim prijateljima možda izveo pesmu, a vi oni pevaju, a ja ću biti tu sa strane i samo ću se praviti važan što prisustujem tome? Vrlo rado. Hvala ti. Divna je noć, ja gore na površini, i ore se zastave, pleh banda svira himnu, ispod biste narodnog heroja, a galebovi kriče i pogledom traže komadiće mesa, komadiće meso. Divna je noć, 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 divna je noć. Ovo je bilo nesvakidašnje i ovo nije bila originalna verzija pesme Avioni pevaju. Da, to je verzija sa tog našeg albuma Svetla svetlosti iz 2015. godine. Taj album se nije pojavio ni na disku ni na ploči, kasete već odavno ne postoje. A album je se sastojao od obrada, da kažemo, XU bendova. Da bi koncept dobio svoju punoću, da ispuni sve postulate teorije forme, znači postulate kontrasta, komplementarnosti i simetrije, znači morali se pojaviti jedna obrada grupe Bjesovi, to jest našeg benda, morali smo obraditi sami sebe, ali da bi dobili kontrast u celoj situaciji, morali smo, i to se desilo, da se ubace stihovi. Jedini, ono čega sam se setio, to je grupa Borgezija, sa albuma Ljubav je hladnija od smrti, ljubljanska grupa, slovenačka grupa, sa tim stihovima: a gore na površini vijore se zastave, pleh banda svira himnu, ispod biste narodnog heroja, a galebovi kriče i pogledom traže komadiće mesa. To je, imamo sad još jedan nivo, a gore na površini, dva sprata niže i površinu. Juče je umro tata pasi, brat se udao, a dva sprata niže smeje se i puši. Da li su i naši životi jedan veliki neboder ili oblakoder, gde smo mi u malim sobicama odvojeni od ostatka i naš smeh, naša tuga ne utiču na neku drugu radost, a zapravo smo samo jedan treptaj u beskonačnosti. Ne, definitivno da ide ka tome, a ne bi trebalo tako da bude. Znači, ono što je svima jasno već, ja mislim, nema kome to da nije jasno, da su svi narodi sa ovih prostora, da je to jedan potpuno isti narod, podeljen verom. Imamo, naravno, i još možda neke koji su malo jezikom odeljeni, tipa Slovenci, oni su malo odvojeni i jezikom i verom, da ne pričamo o Rumunima. Sad upadamo u one priče koji se drži Balkaninfo. Rumuni koji su u stvari Srbi. U stvari ne Srbi, u stvari Vinčani. U stvari jedan potpuno isti narod. Zato se meni jako dopada taj spoj hrišćanstva i paganstva, koga zovemo pravoslavlje. Jer mi smo ipak sačuvali to. Tipa ono daće, kad idemo, recimo, kad imamo dane mrtvih, kako se to zove, kada se ide na groblje, zadušnice. To je direktna veza i gomila običaja sa kojima imamo direktnu vezu sa praistorijom. To je nešto što treba čuvati. Šta je za tebe religija, Zorane? Religija je jedan od puteva ka ostvarenju čoveka. Ti kažeš da nije bilo veštice? Dobro, ona je, sad da kažem, prouzrokovala to, ali hrišćanstvo je definitivno jedan od pravih puteva. Ali čovjek može doći do onoga što je poenta, do ljubavi. Do ljubavi, ono što smo pričali prema bližnjima i na neke druge načine. Ono što kaže, prospi vodu, ona će uvek da ode na jedno isto mesto. I ono, svi putevi vode u Rim. A svi mi smo stvoreni, znači, po liku Božijem. A mi uvek mislimo da nam je nekako najteže baš sada i baš ovde, zato što ono što se već desilo sada je daleko iza nas, a ono što se treba desiti još uvek nam nije u dohvatu. Pa mislim da nema potrebe za takvim razmišljanjem, zato što bilo kako bilo, ovaj život je kratak, što bi rekao Bajaga, i prozuji za čas. Šta hoću da kažem? To je da taj život je kratak, namerno je kratak. Jer zamisli da sad ti živiš 200 godina u ovom paklu. Ne, nego je taman toliko, kako za koga. Neko malo manje, neko malo više, retko ko pređe 100 godina. I za to vreme dovoljno je vremena da se pokaže svako od nas kakav jeste. Da ostavi svoj trag. I na osnovu toga da posle smrti bude ponovo uključen ili ostavljen na stand-by-u, pa da vidimo šta će bude. Sada je došlo do jedne čudne koincidencije. Rekli ste, kao što kaže Bajaga, jedno od mojih pitanja, verovao ili ne, glasi da li veruješ u predodređenosti i da li je za čoveka samo važno da se otisne na putovanje, a nakon toga Bajaga i Gospod brinu. Definitivno predodređenost postoji, ali mislim da u toj predodređenosti postoji jedna širina da čovjek može se ostvariti. Znači, nije to predodređenost koja ima samo jednu nit. Ovo o čemu pričam, ono sad pričamo kao ono sekta neka, šta? Ja što pričam, ne ti. Ali ono kako ja mislim, to je da imamo slobodu, ali je ta sloboda ipak ograničena. Znači, postoje okvir u kojima ćemo se kretati, jer tamo posle da svako od nas može da ostvari šta god hoće, da ode gde god hoće. Onda božanska ideja u početku i kraju svega ne bi imala smisla. Mislim, hoću reći, postoji beskonačna mogućnosti, a postoji i blizu beskonačno. E to, blizu beskonačne mogućnosti je ono što je, mislim, poenta cele naše priče. A kada smo kod mogućnosti, da, uvek imamo to more odabira i često se teško odlučiti i za jedan sled, i za jednu situaciju, i za jednu mogućnost, jer uvek preispitujemo da li propuštamo nešto drugo. Kako je uopšte to tvoje detinjstvo uticalo na tebe, pošto si imao netipično odrastanje, i kako je ono dovelo do toga da kreneš tim jednim putem gde si i svoju suprugu tražio po uzoru na baku i pravio lik oca prema treneru i nekim profesorima? Kad si pomenuo moju suprugu Valentinu, moja supruga Valentina je propustila kroz onaj program, ono kakav ćeš biti kad budeš bio star. I kao fotka se pojavljuje, ja pogledam i kažem, moja pokojna baba! Ali potpuno ista, čoveče. Možda zamisliš da kad smo se sreli, Valentina i ja, da sam ja unapred znao da je to moja pokojna baba. Likom potpuno, znači, neverovatna sličnost. Znači, ja sam tražio ženu po uzoru na moju majku, to jest na moju babu u tom trenutku. Moja baba je umrla, moja majka je tu sad, sad sam ja sa svojom majkom, otprilike kad bi se sad razveo, moja sledeća žena bi ličila na moju majku. Imao si taj strah da su roditelji otišli zato što ti nisi bio dobar? Ne, nisam ja imao strah, nego to je poznata stvar iz psihologije, da dete preuzme na sebe krivicu. Znači, ja čak mislim da to nisam ni konstatovao, da sam tek kasnije u nekim drugim situacijama ukapirao šta se u stvari desilo. Tako da, moji roditelji, oni su bili gastarbajteri. Znači, oni su, kad sam imao 3 godine, otišli u zapadni Berlin da rade, ostali su tamo, moja majka 8 godina, moj otac 15 godina i umeđuvremenu smo izgubili taj link, ono, roditeljski i to. što je velika šteta, ali s druge strane da se to nije dogodilo, ja ne bih mogao da završim fakultet likovnih umetnosti, oni ne bi mogli da kažem, odškoluju i drugo svoje, to jest oboje svoje dece još, mog brata i moju sestru, i gomila stvari se tu ne bi desile. Tako da sve ono ima svoje dobre i loše strane, a to, da kažemo, to što se desilo sa mnom, znači to je neka ta kompenzacija u smislu nisam bio dobar, roditelji su mi otišli, sad moram dokazati da sam dobar. E onda sam bio vukovac u osnovnoj i srednjoj školi, prvak Jugoslavije u streljaštvu u SFRJ 1981. Državni rekorder 2 godine. Osnovao sam bend, znači koji je eto jedan od relevantnih bendova trenutno na sceni. Upisao sam likovnu akademiju i tu sam imao, mada nisam se mnogo petljao sa tim, ali sam i tu ostvario neke uspehe. Sve je to, da kažem, jedna vrsta kompenzacije. Tako da, da kažemo, to jeste loše, ali to je rodilo nešto dobro. Tako da uvek neke stvari nisu tako jednodimenzionalne, nisu proste za tumačenje. I ne možemo da ih gledamo kao to je loše ili dobro. Rekao si da je došlo do tog prekida linka ili do prekida veze. Nama se često dešava da se udaljimo od nekih osoba koje nam znače sve, pa kasnije te osobe vrate nama ili se mi vratimo njima. Da li onda te obnovljene veze i kontakti, makar po tebi, više nalikuju na neku nalepljenu vazu tako da se pukotine vide ili na kost koja je zarasla pa i odnos jači? Pa pre kost, zato što recimo, evo sad moja majka, na primjer, ja sa njom sad vrlo često, mislim svaki dan, pijemo kafu, pričamo, gajimo, pričamo o kokoškama, pošto ona voli kokoške, a onda sam jednog trenutka ukapirao da volim živinu, ukrasnu živinu. I onda sam nabavio prvo ajam cemani petliće i 2 koke, pa onda kasnije su išli kao neki papagaji, pa sam onda krenuo malo u te opuštenije, da kažem, rase kokošaka kao što je amrok i minorka. U tom su došli pevajući papagaji i tigrice, tako da, kažem, delim sa majkom mnogo zajedničkih tema danas i vrlo često sedimo zajedno i pričamo o svemu i svačemu. Takođe i sa mojim ocem. Moj otac je vrlo specifičan čovek, ali dobar čovek. Ali vrlo specifičan, ali jako dobar i pošten čovek i veliki radnik. On je vama pokazivao ili tebi neke kuće, a ti njemu svoje albume? Pa, to sam rekao da u tom nekom intervjuu. Jer on nema razumevanja, na tom nivou ne funkcioniše uopšte. Jer on je direktno iz sela u kom se rodio, došao je u Gornji Milanovac, znači on se rodio u Sraškovcima, i došao u Gornji Milanovac, tu proveo par godina, radio u nekoj firmi tu, i otišao, i onda on došao u zapadni Berlin. Znači, zapadni Berlin je kao New York, to je neverovatan grad. I on se tu snašao. I onda je tu se kućio sa vamo u Gornjem Milanovcu, sagradio kuću, pa radionicu, pa kupio mašine, na kraju se i vratio. Hoću reći da ono što je on uradio, to je vrlo veliko. On je, znači, iz jedne situacije koja nije ništa obećavala, došao do 150% svojih mogućnosti. On je prevazišao sebe. E sad ja bih mogao da mu zamerim kao, a što nisi došao na 200%. I to sam radio kao klinac. A sad samo kažem ono, oče, moj veliki oče. A pitamo li se mi nekad, na koliko smo mi posto dok tako procenjujemo tuđe mogućnosti? Mi često kad gledamo neke sportiste ili umetnike, mi, ili ne znam, uzmimo primjer Perica Ognjenovića, mi uvek kažemo on je mogao više. A ko je Perica Ognjenović? Perica Ognjenović je bivši igrač Zvezde koji je otišao u Real, pa nije baš imao fantastičan nastup tamo, ali eto, stigao je do Reala sa 19 godina. I obično tako da procenjujemo i unižavamo tuđe. A dobro, pa to ljudi smo. Ljudi smo. Mislim, svako od nas ok, može da ima ideju gde treba, ali život je ovo, znaš, težak je život, nije lako živeti danas ovde. I uopšte bilo gde. I zato kažem, život je iskušenje. I to iskušenje koje nam je dato, da se vidi kakav je ko. Znaš kako većina ljudi u Srbiji funkcioniše. Dobiju decu pa onda sebi postavljaju te male zadatke da ih iškoluju, prvo osnovnu školu pa da ih nekako izvedu kroz srednju, eventualno upišu na univerzitet. Koliko je kod nas ljudima važno to trčanje kao u bejsbolu od jedne baze do druge gde na kraju dođemo na tu istu tačku sa koja smo pošli i ne znamo da li smo pobedili, ne znamo nekad ni zašto smo trčali. Pa poenta je da mi ne treba da, i ispred svega treba da postoji jedna nauka, znači jedan od predmeta koji bi se izučavao u školama je filozofija življenja, ili ti filozofija uopšte, umetnost. To su jako bitne stvari koje su danas u osnovnim i srednjim školama prilično zapostavljene. Znači da shvatimo smisao života. A tehnički kako ćemo taj život provesti, to nam govore oni ostali predmeti. Naravno, to je bitno i fizičko vaspitanje. A da te sad pitam baš jednu tehničku stvar. Zašto Bjesovi? Bjesovi, znači, to nije potenciranje da mi želimo da budemo, ne znam, ono, demoni neki i tako dalje. Nego to je jednostavno po romanu Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, koji se na ruskom zove Bjesi, i koji govori, znači, baš o tome, o toj jednoj rascepanoj ljudskoj prirodi. I o toj nekoj priči koja dovodi do toga da na kraju se sve to važe. Znači, ne može biti jasno šta je. Znači, moramo vidjeti posle nekog vremena, posle zadnjeg vremena, posle zadnjeg trenutka udaha našeg, neko će to proceniti. Znači, nije to sigurno 100% dobro ili 100% loše, pa čak ni u nekom malo manjem procentu. Svi smo mi tu negdje na 51-49%. 49-51. Zavisi, 52-48 ili tako nešto. Kako bi ti procenio i ocenio vaš nastup na čačanskim bazenima sada daleke 1990. Bez nekih skupih. Ja sam imao prilike da gledam malo baš tu gitarijadu. Da, to je bio vrlo atraktivan nastup, zato što je, znači, pesme koje smo izabrali su bile atraktivne pesme. S nama je nastupao Boško Drljić, a on je imao kao neki beli čaršav, a bio je kao astronaut, u stvari imao je haubu, onu žensku na glavi, i onda on je pevao jednu od svojih pesama. Tako da sve to skupo je bilo vrlo atraktivno. Vraćamo se na onu priču o govnetu na glavi. S tim što ovde nije govno, nego hauba. Znači, atraktivan nastup, odlično odsviran, u žiriju je bio Radovan Mihajlović Točak i pokojni Dragan Milekić, Mileta, dugogodišnji voditelj pop lige, jedne četvorosatne rock radio emisije na Radio Čačku. I oni su naravno izglasali da Bjesovi su tu apsolutni pobednici, bez obzira što su imali svoje čačanske grupe gdje je bilo najlogičnije pobedi neki čačanski bend. Ne, oni su izglasali Bjesove. I taj isti Dragan Milekić, recimo, kada sam ja, znači, 96. sam poverovao u Boga, 97. nam je izašao album Sve što vidim i sve što znam, koji je govorio o putevima poverovavanja, znači o trenutku religiozne inicijacije, o minutima pre i minutima posle. Ja sam posle toga, kažem, upao u jednu fundamentalističku priču, a ta fundamentalistička priča je bila ono, kao totalno sam se predao instituciji od koje sam dobio to, to jest pravoslavnoj crkvi. To jest, ja sam poverovao u Boga čitajući knjigu Viđenje lica Božijeg, arhimandrita Sofronija. Na toj i toj strani, da ne kažem na kojoj strani knjige, se dogodilo prisustvo Božije. Prisustvo apsolutne ljubavi. I isti taj Dragan Milekić, u celom tom ludilu fundamentalističkog, da sam ja krenuo u crkvu, da sam krenuo čak i po nekim tribinama da svedočim protiv rock'n'rolla, kao to je zlo, to je haos, to je užas. Rasturam bend zajedno sa Goranom. U stvari, ja sam to, a Goran je rekao, dobro, ako ti misliš da treba, u redu. Prodajem sve ploče. Ja sam imao neki 500 gramofonskih ploče i to biranih. Jer sam često išao u Nemačku i radio sam, i onda radim 15 dana i vratim 100 albuma. I to ja sam kupao, išao i moj burazer sa mnom. Samo što je on kupovao proverene stvari, ono T-Rex, Stones, Stooges, a ja ono kao nove stvari tipa Meat Puppets, Nirvana i takve neke stvari. Uglavnom, tu kolekciju sam ja rasprodao bud zašto, jer nisam hteo da zadržavam zlo kod sebe, a onda sam, čak i mi je bilo krivo što sam uopšte to prodavao, što to nisam spalio. Kao što sam spalio sve svoje porno časopise. Svu moju kolekciju pornografije sam zapalio, sjećam se, to je bilo predvečer, zapalim i onda kao ujutru izlazim, kad ono nije dobro izgorelo. Pa ga malo prođaram, ako ne izgori dobro. Komplet knjiga Markiza de Sada, jedan vrlo redak komplet, jer sam imao komplet knjiga koji sam dobio za gajbu pivo jednog mog prijatelja, sam ja bacio u jedan kontener sa smećem, na primjer. Znači, sve ono, idemo. Prodao sam sve ploče, da bi posle par godina taj Dragan Milekić, ispostavilo se da on ima rak želuca. I on meni kaže, Zorana, testamentom ću sebi ostaviti moju kolekciju ploča. A njegova kolekcija ploča oko 2000 ploča. Ona se preklapala sa mojom kolekcijom bivšom, možda u neki 50-ak ploča. Znači, to nije moj ukus, ali ovo je bila radijska, fenomenalna kolekcija 2000 ploča. I meni se ploče vraćaju. Ja ne mogu da pobegnem od rock'n'rolla. Vraćaju mi se ploče, sve. Kad je umro on. Nažalost. Ali dobro, taj čovek, mislim da ne pričam o Draganu Milekiću, to je bio, ljudina je to bila. Iz Čačka čovek. Baš ljudina. Mi moramo ostati još nekoliko trenutaka na tom Čačku, jer ne da nam se da odemo iz Čačka. Kada ste pobedili na gitarijadi, 90. godine tu je nastupao još jedan bend i ti znaš o kome se radi. Za jednu noć. Za jednu noć, da, gde je bio pokojni Raško Jovičić. Kako tumačiš taj kult što je Raško, on je preminuo 2004. i dan danas u Čačku poznatiji od Točka i od riblje čorbe, a izvan granica samog grada gotovo da niko ne zna za njega? Veliki pesnik i cijela ta njihov koncept je imao punog smisla. Na neki način je ličio na neke stvari koje se meni nisu sviđale u tom trenutku, ali... znaš, kako vreme prolazi, ti prihvataš patetiku kao sastavni deo života. Tako da, za jednu noć je dobar bio bend. Šteta što je taj čovjek, što ne funkcioniše danas, mislim bi mogao što da kaže na temu patetike. Ali novo. Jer ja mislim da patetika sama po sebi nije loša, nego postoji patetika koja je, ne znam, vulgarna patetika i postoji patetika uzvišena patetika. Recimo, pesma Bolje ti Bjesova je uzvišena pesma, a patetična. Mi ćemo tu pesmu danas je čuti, međutim, pitaću te pre toga, pošto smo eto spomenuli Raška, da li veliki bendovi kao što su Bjesovi, na primer, imaju taj problem da trenutno ne pripadaju nikom. Oni ne pripadaju možda ni sebi, jer mi smatramo nacionalnim dobrom. Ljudi iz Gornjeg Milanovca nekako pokušavaju da vas grabe za sebe i vi se nađete u nekom raskoraku i mimohodu. Bjesovi su oduvek bili, znači, bend koji je slušao sebe. Znači, mi nismo deo, da kažem, scene u nekom banalnom smislu. Mada opet sad kad malo razmislim na naše početke, ne, imali smo mi uzore. Imali smo mi uzore. Prvi album Bjesova je jako inspirisan prvim albumom Party Breakersa, albumom Distorzija, Električnog orgazma, Ramonsima, uopšte tim nekim punkoidnim, malo gitarskim zvukom, a koji opet u sebi ima nešto malo barokno. E, takav je prvi album Bjesova. Tako da ima tu nečega što, ne mogu da kažem da smo ono apsolutno svoji, međutim, ako nastaviš da radiš, onda polako filtriraš te svoje neke ideje i dolaziš do nečega što bi neki drugi ljudi mogli reći, to je to, to su Bjesovi. Evo, na primjer, Ivan Kovačević, dečko, čovek koji je svirao gitaru, i njegov bend Plišan i Mališan, ja sam ga, inače, 2011. godine doveo u Bjesove, I to je bio drugi pokušaj. Pokušao sam 2 godine ranije da ga dovede u Bjesove. Koliko? 2000. Znači, 10 godina ranije sam ja njega zvao da dođe u Bjesove jer sam čuo kako on to radi i tu gitaru. I kako njegov bend zvuči. Taj bend Plišan i Mališan. Show. Opasan bend. Eto, da pohvalim bend čovjeka koji svira sad sam. Mislim, zbog tog njegovog benda i zbog njegovog sviranja u tom bendu, zvao sam ga da svira u Bjesovima sad. Naravno, ovaj isti čovjek, Ivan Kovačević, trenutno radi u Bosni, u Mostaru. On je profesor gitare u Mostarskoj rock školi, u Pavaroti centru. Znači, to nije bilo onako kao on je tu otišao, pa ne, nego je tražio Orhan Maslo, direktor te škole, znači rock škole Mostarske, je tražio njega baš da dođe tu i on sad tamo predaje gitaru. Ono što kaže, uvijek si imao njuh za dobre gitariste. I za dobre ljude, naravno. A da bi neko bio dobar, da on mora istrajati na jednom kursu i mora ostati svoj, pa makar i ako pogreši. Ne moramo mi ništa, znaš, to ti je samo kako ti, ono, šta ćeš, jer na kraju krajeva nema Boga. Gdje ga vidimo, nema ga. Znači, ono, kao, niko tebe ništa ne tera. I to je poenta ovog našeg kratkog života. Niko ti ništa ne tera, niko ti se ne nameće i bit ćeš onakav kakav jesi. Tako da ništa ne mora i ako se desi, to je to. To je u stvari prirodna potreba i ne samo prirodna potreba, nego i talenat. Talenat uz potrebu rađa vrhunska dela. U bilo kom domenu ljudskog delovanja. Znaš šta je verovatno problem kod velikog broja tih mladih ljudi koji možda imaju talenat? U njihovoj glavi sedi neki čovjek za pisaćom mašinom i radi, a onda u vidu nekih spoljnih uticaja na glavi im je naslagano 10 onih ljudi što buše asfalt sa teškim mašinama. Pa ne znam nešto je, što se tiče te, da kažem, pomenu si mlade ljudi. Znači ja predajem u školi, predajem likovno u jednoj osnovnoj školi u Gornjem Milanovcu, pre toga sam predavao u okolnim varošicama, selima i to. I onda ta deca sad, onako, neki put dođe muka od njih, jer se ponašaju onako kao kreteni, onako, mislim, totalno, kao raštiman klavir zvuče. Ali sam bio i u situacijama kada desi se nešto, ja nešto kažem i samo kao da otpadne sa njih ta kora, ta teška kora, ono, kao to blato. I iza vidiš divne mlade ljude, pametne, dobre. To sam video, znači, ogroman je atak na mlade ljude danas. Misliš da im se uopšte ne dopušta da to detinjstvo nekako prodetinje? Ne, to je, oni su pod teškim napadom. Oni su pod težim napadom od nas. Jer mi smo već, ono što se kaže, neko na pola života, neko na 3/4, neko je već umro, a ne zna da je umro. Ali oni su ti koji će doći, koji će voditi ovu zemlju, koji će voditi ceo svet. E, zato je bitno da oni budu obezdušeni, da oni budu zaglupljeni i na tome se ubrzano radi i ono što kaže snažno se radi u čitavom svetu. Jel ti se čini bar ponekad da su ta deca danas kao građani Moskve 1941. koji su osuđeni na neki kanibalizam gluposti, jeftinih medija, loših naslova i na kraju roditelja kojima je lakše da im, ne znam, kupe neki telefon od 500 eura i da ih... Pa naravno, ali oni su definitivno produkt sistema. Znači, mi ne možemo, ono, kao, dobro, mogu da ti bude ono kao da, ono, smirite se, jeste normalni. I da te nerviraju. Ali na kraju krajeva ostaje ono, oni su produkt sistema, njih je sistem napravio takvima kakvi jesu. Znači, riba od glave smrdi. A gde je glava u ovom našem današnjem svetu? Tamo gde je novac. Znaš šta se najčešće čuje kad se nekom predloži jedan roditelj drugom da trebaju malo vaspitati dete i ostati s njim, odvojiti vremena? Oni kažu 2 reči, kažu bolje ti. I nadam se da ćemo to čuti. Naravno, naravno. Ja nemam nikoga velika, ja nemam nikoga velika, velika nepravda. Samo ti, moj cvete predivni, bolje ti nego ja mi možeš pomoći. Pomozi mi, moj cvete mirisni, bolje ti. Na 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 na. Nije neprijatna tišina, nego sam malo zatečen i ne znam šta bih samo rekao. Veruješ li da je muzika zapravo neki jezik koji nadilazi ovaj naš primarni, pomalo primitivni kod koji češće koristimo da se svađamo i razilazimo nego da se zbližavamo? U prevodu jako dobro svirate. Hvala. Muzika je definitivno carnica svih umetnosti. Zato što je najneuhvatljivija i što može se konzumira mnogo puta. Znači, mnogo je jače i od filma, i od slikarstva, i od svih ostalih umetnosti. Tako da, bavljenje muzikom, uspešno bavljenje muzikom je velika stvar. A sa Bjesovima Ti kažeš da je dobro. Mnogi kažu da je dobro. Katarzično je. Ja vam verujem. Nećeš nam protivračiti. Ne. A imaš li možda neki utisak da se danas umetnost svodi na to da mora provocirati svog konzumenta, jer izbor je zaista veliki. Kada je sve dostupno na jedan klik miša, mi pomalo zavisimo ne samo od naših slušnih aparata, već i od nekog vizualnog utiska. Da, muzika provocira, ali provocira totalno u predvidljivim okvirima. Ti danas možeš da odeš u butik i da izađeš iz tog butika kao black metalac. Znači, hoću da kažem, sve je kontrolisano, bunt je kontrolisan. Tako da, kad je nešto kao neugodno, uglavnom je kontrolisano da bude neugodno, jer je potrebno iz nekih razloga da na tom punktu bude malo i neugodno. A ima li onda tu uopšte iznenađenja ili je to kao da otvaramo kinder jaje, ali znamo koji se 10 igrački može potencijalno pojaviti? Vreme je tako. Vreme je tako i daje nam to. Međutim, ljudi su nesalomivi, jer su stvoreni po liku Božijem. Prema tome, ne može se u ljudima ubiti duhovnost, humor, talenat i ostalo. Može se pokušava, može se kao uspe, ali na kraju opet će biti kao što treba da bude. Na koji način jedan prosečan degustator umetnosti, ako možemo sad to poistovetiti s osobom koja jede kolače, uopšte može razdvojiti ono što je neutemeljeno u nekim estetskim okvirima od neke zaista prave umetnosti, od pravog estetskog doživlja i od te katarze koja se recimo doživljava na vašim nastupima. Kako da napravimo distancu i kako da prepoznamo banalnost? Kako ne praviti dobrog konzumenta? Jer dobar umetnik ne vredi ništa bez dobrog konzumenta. Kako ga napraviti? Pa to je već stvar sistema. Opet se vraćamo na sistem. Moramo odgojiti ljude, to jest odgajiti ljude koji prepoznaju sve to. I ako ne prepoznaju tačno šta je, da imaju poverenja u svoj osjećaj da je to dobro. Tako da, na primjer, ja sam skoro jednom mom prijatelju iz Čačka rekao da sam kupio jednu sliku. Kupio sam sliku Isidore Mercano, to je Beograđanka jedna, promenila je prezime i vidio sam, moja supruga mi je pokazala njenu sliku. Oko, ja sam rekao, čoveč, kakva stvar. I njena slika je trenutno kod mene kući, znači to će biti slika za novi omot, to je za omot novog albuma Bjesova, a i bit će u prostoriji za probe, tako da će nas zračiti tokom rada na novom albumu, što znači da ne mora omot albuma da dođe na kraju procesa, nego može da dođe na sredini procesa, da usmeri dalje. I sad taj moj prijatelj iz Čačka, da se vratim na njega, on kaže, ali ja ne volim slikarstvo. U stvari, ne da ne volim. Ne shvatam ga uopšte. A neću se petljam u nešto što ne shvatam. Ja kažem, dobro, da mi je to neko rekao od ovih novih, mlađih ljudi, pa da ti poverujem. Ali ti si moje godište. Ti slušaš ozbiljnu muziku. On kaže, da. Jer se razumeš išta ono te harmonije u to ludilo. Kaže, ne. Jazz slušaš takođe. Da. Slušaš i hard rock. Jel se razumeš u to? Ne. Pa kako slušaš to? Zato što srcem osjeća da je to dobro. On voli muziku, on voli umetnost, prema tome isti princip primeni i na slikarstvo. Samim tim ćeš početi da voliš slike i početi da kupuješ slike. Hoću reći, prije par dana mi je stigla ta slika, 1,60 m ulje na platno, Isidore Marcano, Striborova šuma, se zove slika. Odavno nisam vidio ništa bolje. To će biti omot novog albuma Bjesova. Tako da, sve je to jedna ista stvar, umetnost i naravno, muzika je carica svega, ali tu je vizualno, tu je pokret I sve to zajedno je u stvari ta hemija. Koliko se često uopšte i dešava da jedna slika izađe iz svog rama i nastavi neki samostalni život kroz naše oči, kroz naše uši, kroz naše rukovanje sa drugim ljudima? Dobro, ja ću sad biti onako malo banalan, ali recimo omot trećeg albuma, slika na omotu trećeg albuma je slika Dragana Zdejkovića, Drvored. I on je, pošto je uradio tu sliku jednu, prvu, on je uradio još sigurno 50 drvoreda. I onda je ta slika u raznim varijacijama bila pred očima svih nas, godinama koje su prethodile današnjem danu. Tako da je to jedan, da kažem, onako bukvalan odgovor na tvoje pitanje. Znači, može slika također da traje. Ako je to odgovor. Ako uopšte ima odgovora na bilo šta? Nema odgovora, nema ni pitanja. Kada sam učio da plivam, ne znam kako si se ti nosio sa tim, ali mene je otac vodio na jedno obližnje jezero i onda mi je svojom rukom ispod stomaka stvarao neki privid sigurnosti. Međutim, sve dok je ta ruka bila tu, ja nisam naučio da plivam, tek kad je sklonjena ja sam malo iz nužde, malo iz straha promahao. Misliš li da je upravo i to neki način da dođemo do te veće i ozbiljnije samospoznaje ili spoznaje drugog? Samospoznaje je uglavnom povezana sa bolom, sa povredom. Recimo, moja majka, njen otac, moj pokojni deda Radovan, je svog sina, njenog brata, odveo ga je ispod njihovog sela, ispod Ugrinovaca, kod Gornjeg Milanovca, protiče jedna reka, koja kad nabuja i nije naivna. I on je njega okačio na most i ostavio ga tako. I on se držao se do momenta dok ga on je uhvatio i podigao ga gore. To je ta patnja. Sad, taj moj pokojni deda Radovan, po majici, ne vjerujem da je on bio svestan cele te priče da mora da povredi, da bi iz toga nastali mladari. Mislim da je više bio onako jedan samouveren kauboj, kao ja sam taj čovek koji zna sve, ali ono što je uradio je jedini način, čini mi se, da se dođe do kreacije, do ljubavi i svega ostalog. Pritom, ne mislim, da, kažem jedini način, ali nije jedini način. Uvek postoji mnogo načina. Uvek postoji mnogo načina. Tako da, taj njegov način je definitivno dobar, ali do ljubavi se može stići i putem ljubavi. Znači, ti možeš svoje dete odgajati u atmosferi ljubavi, tolerancije, razumevanja i da ono također bude to što nastane ako ga staviš, ako ga hoćeš na most ispod koga kulja poplava, mislim, reka, kao posle otapanje snega, prolećna reka. Ti imaš decu, ali si se mnoge dece doslovno odrekao kada si pravio izložbu Van Mog. I tada je također kuljalo. Pa dobro, pazi, to Van Mog, taj moj koncept je podrazumevao, pa boga mi, nekoliko stotina radova koji su nastali u periodu od par godina, gde sam želeo da bukvalno tu priču o modernoj umetnosti i o postmodernoj umetnosti kao nekom izdrkavanju. Doživljavaš li je kao neko kolektivno nanisanje? Pa ne, to je to, ja sam hteo bukvalno kao, je li to izdrkavanje? Evo, bukvalno. Evo, Van Mog. I onda imam par stotina radova koji su svi datirani kad je koji nastao. Tako da imam baš za izložbu gomilu tih posudica za mokraću, koje zavisi kako koja. One koje, ima ih par gde je ta materija unutra ostala tečna. U ostalima je ušao vazduh i to se pretvorilo u neku skramu, koja je uglavnom od žute do crvene boje. Verovatno u zavisnosti što sam jeo tih dana. E sad, ta Van Mog izložba, znači, to je opet duhovita priča, Van Gog, Van Mog, S tim što saznao sam od Ramona Hamela, čoveka koji je lupao, znači ovaj kahon ovde, da u Holandiji se ne kaže Van Gogh uopšte, nego Hoh. I se tako kaže, Ramon. Hoh. Hoh, hoh, hoh. Van Hoh. Kako? Van? Van Hoh. Van Hoh. Kakav Van Gogh? Van Hoh. Da. Vaš prijatelj je u Holandiji pripadnik ili je bio pripadnik jednog hipi pokreta, hipi komune? On se rodio u hipi komuni, znači Ramon Hamel, odrastao je u hipi komuni i njegov život je, da kažem, ono bio prilično neobičan za naša merila. Sad on je bio u Japanu par godina sa jednim bendom, to jest ansamblom koji je negovao tu kombinaciju sviranja tog dvometarskog bubnja i trčanja. Bio je 9 godina tamo, oženio se Japankom, vratio se malo u Holandiju, bio tamo, svirao s nekim bendovima i preko Facebooka upoznao Oliveru Laudanović. Olja Laudanović je naša sugrađanka, predaje engleski jezik, jedna divna žena. On je istog momenta, znači to je bila 2011. godina, iz Amsterdama. Pokupio sve svoje pinkla, pravac Milanovac, Srbija, Šumadija. I evo ga dan danas tu. I voli tu što je s nama. I on kaže, vi imate nešto što smo mi izgubili već davno u Holandiji. Imate srce i dušu. A da li smo mi možda nešto izgubili kroz sve ove godine? Ja mu kažem, sačekaj ti još malo, pa ćeš da vidiš kako će da bude ovde. Ima da bude isto kod tebe tamo. A onda nema veze, imaš pasoš, samo se spakujete, odete tamo i tamo isto će bude, samo što tamo imaš neku kintu. A šta misliš, kakav bi nam bio život da smo svi rođeni u nekoj hipi komuniji, da nismo podložni nekim pravilima i normativima, da se u najmanju ruku ne moramo javljati na ulici osobi kojoj ne želimo da se javimo, a da ne dođemo kući i da nam 50 njih prebaci, tako nešto banalno. Puno puta pružimo ruku, pa posle trljamo je. Ne znam šta ti kažem. Znaš, postoje ta neka pravila, te neke norme, znaš, i ja, recimo, u mom životu i se vrlo često pridržavam. Ok, to je, nalazim se u tom žanru i poštovaću taj žanr. Tako da čuvam energiju za bunt na pravo mestu. Znači, ne na to mesto da ja sad tim ljudima koji su nesvesni, ako ja njima se ne znam šta im uradim, ono kao. Naprimer, a što? Nema potrebe. Ali čuvam energiju za situacije kad bude bilo pravi trenutak i pravo vreme. Da tad pružim energiju, a opet ta energija, neće biti naravno samo moja energija, to je energija Ivana Kovačevića i Ramona Hamela i ljudi ostalih u Bjesovima, ako pričamo o muzici, znači Slobodana Vukovića, Mirka Šćepanovića, Marka Markovića, i da tad ljudima saspemo istinu u oči. Zašto su se raspali Bjesovi u jednom periodu? Tu se veže neka nadrealna priča, koliko mi je poznata. Koja? O tvom prijatelju koji je prestao da svira tačno u ponoći. Pa to je priča koju mogu da ispričam, ali ne bih navodio imena. Jozef K. Pravit ćemo se da je Jozef K. u pitanju. Mislim, celo to snimanje tog trećeg albuma Bjesova, cela ta priča je bila jedna velika golgota. Znači, mi smo ušli vrlo onako opušteno u celu tu priču, mada ja sam pre toga, znači godinu dana pre početka snimanja, sam poverovao u Boga. Rekao sam već na koji način. Ko je zaslužan za to? Evo, sad pravimo malu digresiju. Vi ste imali jako zanimljivu situaciju sa jednom ženom koja je radila, ako ne grešim, kao kućna pomoćnica kod vas, ili? Pa dobro, to ti je ono već šta dovodi do čega, znaš. Uglavnom, mislim da bilo šta dovede do onoga što treba, do mesta gde treba da se odvede cela stvar, a kad je čovjek zreo i spreman za to. Znači, ja sam verovatno bio spreman za to, a onda je meni okinulo celu tu novu viziju i vizuru pojava te, kažem, veštice. ali da nije bila ona, bilo bi nešto treće, bilo bi nešto četvrto. Tako da, okidači su okidači, što se kaže povod, ne razlog. Tako da, to kad mi se desilo, znači kada sam, znači ta priča oko mog poverovavanja, čitao sam knjigu Viđenja lica Božjega Klementa Sofronija i na toj i toj strani knjige samo sam bio onako kao da me okupalo nešto neverovatno lepo i prijatno, nešto što je prepuno ljubavi i razumevanja. Znači, nešto što nikad nisam doživeo ni od kog drugog. Znači, apsolutna ljubav i razumevanje. I to je trajalo nekih pola sata. Ja sam plakao pola sata. Mislim, bukvalno, jer nisam do tada, znači, nisam verovao da postoji ljubav takvog intenziteta. I dešava se nekoliko godina kasnije, u pitanju 2001. ili 2002. godina. Svirali smo u Trebinju. Zove nas sestrinstvo Petropavlovskog manastira kod Trebinja. Naravno, pred naš koncert mi odlazimo tamo i one nas dočekuju. Ono, mlade monahinje i njihova Mati Pavla, glavna. I onda nam tamo kao pevaju nam u njihovoj crkvici, pa nam pokazuju njihove radionice kao ono tkačka. Pa nam onda donose, one su pravile kao lozovaču, vrhunska lozovača, kolače, tamo vamo. I pita mene Mati Pavla, igumanija, kaže, pa dobro, kako si ti poverovao u Boga, kako se to desilo? Ja ispričam to. Čitao sam tu i tu knjigu, to desilo se. A pitam joj, a vama, pošto vidim da i vi imate, niste baš, završila neki fakultet, ona vrlo inteligentna žena, znači, pametna, lepa, sve kako valja. Ona kaže, ista knjiga, ista strana. Ja ovako. Digla mi se kosa na glavi, mislim. A ekipa sa mnom, znaš, one kolača, to mi je lozak, lok. E, to mi je, ne znam, to je misteriozno. Eto, to je misteriozno, na primjer. Kako to, da je ona čitala istu knjigu i ista, neću da kažem koja je strana, glupo je sad, to će svi tražiti tu stranu, kao. Ne svi, nego oni koji budu gledali, i koji mene budu shvatili, i ovo je ozbiljno. Tako da, eto, tako je to počelo, znaš. A onda sam ja rekao, to je ta nova ideja, to je ta nova priča, to je poruka, to je ono što želimo, što treba da kažemo u budućnosti. I onda krećemo u te nove pesme, javlja se tu i kao neki izdavač, Western Music, to je bio neki novopečeni bogataš, imao je i rukometni klub. I izdao je zadnji u to vreme album Riblje čorbe, ne znam kako se zvao. A je Bora Đorđević mi rekao. Kod njega. I odlazimo kod njega i kao dogovor za snimanje trećeg albuma. I on kaže, dobro, koji ćete studio? Studio O. Najskuplji studio. On kaže, okej. Ja pitam, a koliko sati bi mogla? On kaže, koliko god hoćete. Ja kažem, ali možemo da dobijemo neke pare pre nešto. Neki predujam, što bi rekli Hrvati. Može. Znači, idealna situacija. Krećemo, znači mi ulazimo u studio, radimo i na pola snimanja dolazi njegov neki potrčko i kaže, pukli smo, bankrotirali smo. Mi na pola već nagurali neki 300 sati u najskupljem studiju u Beogradu, znači, bankrotirali, kao šta sad? I sa Oliverom se dogovorimo, Oliverom vlasnikom studija, da mi to završimo nekako i da onda vidimo da će to neko da kupi. I mi smo to završili. U međuvremenu su se menjali producenti tamo vamo, pokušali ovoga, onoga tamo vamo i onda 1997. godine taj album izdaje Metropolis Records, to jest Miroljub Krsmanović I vrlo bitna žena, Tanja Krsmanović, njegova žena, koja je bila, mislim, muzički urednik sad. I album se tad pojavljuje. Tako da stigao sam do... Šta je bilo pitanje u stvari? Pitanje je bilo kako je došlo do prekida rada benda 1997. Ali idemo ka tome. Ja sam... I onda, pošto je album izašao, onda kreće opet jedna ovako vrlo neugodna situacija. Predrag Dabić, gitarista benda, nas napušta. Ono što kaže, video da će tu da bude, da neće da valja. Nemamo gitaristu, glavnog gitaristu. Predrag Dabić je imao ovaj zvuk koji je bio zvuk Bjesova. I onda... kao šta da radimo sad, ja onda sam zvao Točka, Radomira Mihajlovića Točka, telefonom, i pitao ga, Radomire, da li bi ti svirao gitaru u Bjesovima? On kaže, ok, totalno, znaš, pa nešto, krenuo sam ponovo sa Smakom, sad ovo da radim, pa ne bih, ali mogu ti predložim nekoga. Ja rekao, pa koga bi predložio? Pa kaže, zovi Bilije. A Bili je već snimao kod njega sa grupom Anfas, to je grupa iz Milanovca. A Bili je gitarista koji sad svira s Bjesovima. Ja kažem, Bili? On kaže, Bili. Pa gde Bili je klinac? Nema pojma, kakav Bili. On kaže, pa ništa, imam ja drugog čoveka, ako hoćeš, Damir Demirović. I zovemo Damira i to je bilo jedno mučenje, tromesečno. Damir Demirović je opasan gitarista, ali nikako nije mogao da legne u bend. I onda je to, pazi, to mučenje sa Damirom Demirovićem. Usput vraćamo neke pare, jer smo deo para u dogovoru sa Krletom iz Metropolis preuzeli na sebe deo duga, pa vraćamo taj deo duga, znači jedan haos. I kao šlag na torti pravimo taj naš zadnji koncert prve inkarnacije Bjesova 1997. godine u Milanovcu. Jedan naš član benda, se pojavio par dana pred koncert, došao je kod mene i rekao mi, Zoki, zamolio bih te da kad budemo radili koncert da ne pređe ponoć. Ja rekao, ok, dobro. I onda on nastavlja nešto da priča i ja kapiram da on nije on. Uopšte nije on. On je drugi čovjek u telu tog čovjeka. Zna odlično tog čovjeka u čije je telo ušao. Nekako sam ga spakovao i uputio ga kući na autobus, ali je došao na koncert tad, taj zadnji koncert sa svojom majkom, a njegova majka je kapirala što se dešava. I onda on mi ono kao govorio, kakve su ti to zenke, ono kao, pa mi daj njegove naočare da stavim, pa je proricao, pa ovo, pa ono. I negde u ponoć, pošto ja nisam to shvatio za ozbiljno, da moramo da prekinemo, da završimo za koncertom u ponoć, on staje da svira. Ja dolazim do njega, on plače. Ja rekao, čoveče, šta se dešava? On kaže, sad sam se ukočio. Ja rekao, da li će ti pomoći ako te malo izmasiramo, Goran i ja? On kaže, ajde, probajte. I mi ga masiramo. Ja ovde, a Goran ovde. Publika tamo ono, klok, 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 znaš šta, misle kao neko zezanje, super, ne? Kao, mogu sad. I onda odsvirao jednu pesmu, drugu pesmu, na treću, na pola opet stade. I onda je ustao i došao za mikrofon i onda je ispričao neke strašne stvari je pričao. Ok, završi se taj koncert, podelili smo taj neki novac, naravno ne sve, za ostatak novca kupujemo brašno, ulje, so, šećer i odlazimo u manastir mog duhovnika. Dolazimo tamo i ja pitam mog duhovnika, doneli smo bogate ponude. Jel može moj, da ne kažem šta svira, da ostane malo kod vas? On kaže, ne može. Kao tuc muc. On kaže, zato što njemu treba stručna medicinska pomoć. To je pravi duhovnik. Njemu treba stručna medicinska pomoć. I evo vam telefoni psihijatara koji veruju u Boga. I ovaj se izleči. A koliko je uopšte često da mi priznamo da sami nešto ne možemo popraviti i da usmerimo na ljude koji to mogu, jer tu je ego, ono, kao što smo pričali u pauzama snimanja. Malo je ljudi koji će reći nismo mi dorasli tome. To je od čoveka do čoveka. Meni je to normalna situacija, nekom verovatno je totalno nenormalna situacija da popusti svojim porivima. Meni je okej da ono, kad vidim da ono, ja nisam tu kompetentan, da prepustim drugim ljudima. Uostalom, to ti je priča i o tome kako čovjek da se ostvari u nečemu. U stvari, poenta je da prvo ukapira šta nije njegova priča i da se okane toga. Naravno, treba da pokuša. Ali ako vidimo ne ide, okani se toga, ogroman je prostor koji te ostaje gde možeš da se ostvariš. I onda tu samo izabereš. I to je poenta da uopšte se čovjek ostvari na bilo koji način, u umetnosti, u biznisu, u sportu. Dosta smo pričali do sada o duhovnosti, međutim da nije bilo poker aparata, teško da bi snimili drugi album. Pa, ali to je ono što kažem, nikad ti ne znaš. Mi živimo, znači, neki život koji pokušavamo da ga nekako skapiramo, da nađemo po kojim pravilima sve to funkcioniše, ali, a dobro, opet to ima neke veze sa onim, znaš, da zlo pravi dobro, kao što i dobro privlači zlo. Sad, da li je zlo to što se, kada smo tražili novac za snimanje drugog albuma, kada je naš bubnjar Miroslav Marjanović, koji je inače rukometaš, a tad je u to vreme predsjednik rukometnog kluba u Milanovcu bio Sveto Taranđa, Svetozar Pavlović. On je bio advokat Dafine Milanović, Dafine banka, prepun para. I onda dolazi naš bubnjar, znači na večeru, posle neke utakmice tog rukometnog kluba, gde je on golman bio, i kaže mu kao, Sveto, mi imamo bend, da li bi mogao da nam daš 1000 maraka da snimimo taj bend? A Sveto se okrene prema Nedi Ukraden. A Neda Ukraden mu je tad bila devojka. Kaže, šta da radim? Kaže Nedi Ukraden. A Neda Ukraden kaže, kako šta da radiš? Pa da pomogneš mojim kolegama. Znači, da nije bilo Ne da Ukraden, ne bi bilo drugog albuma Bjesova. To jest, da nije bilo Ne da Ukraden, da nije bilo Sveta Taranđe, da nije bilo Dafine Milanović i njene piramidalne te, mislim šta, kako se ono zove, varijanti gde su opljačkali narod. Ne bi bilo drugog albuma Bjesova, koji je vrlo pozitivan i dobar album. Da li ste imali puno problema kroz istoriju vašeg benda da izbegnete tu etiketu koja se može prilepiti nekim drugim albumima kod drugih izvođača, da su im zapravo ostvarenja neki religiozni pamfleti? Definitivno ne. Zato što ja umetnost smatram ravnom religiji. Znači, to je također jedan ravnopravna varijanta u produhovljenju čoveka, kao što su religije i tako dalje. Znači, nema tu šta. I onda, na albumima Bjesova, umetnost ima većinu akcija, uvek. Zato što ja to volim, zato što mi to volimo, zato što smo svi mi umetnici u bendu. A to što ide iza toga, to može da bude, znači mora se uspostaviti, da kažem, jedan balans, jedan dobar balans, a dobar balans je da nešto mora da ima tešku prevagu. Kod Bjesova tešku prevagu ipak ima umetnost, a to, religiozno, pa i ne moraš da znaš da to. Nije ni bitno. Ali sve to zajedno će da uradi pravu stvar. Najveća umetnost je svakako dolazak novog bića na svet. I vi ste među retkima koji su prisustvovali porođaju svoje supruge. Da, ne jednom, nego 3 puta. Ne, to je totalno ludilo. Ja sam Znaš, ne stojiš ti njoj ispred, ono, kao nogu, ono, znaš, mislim, znaš, to bi bilo malo bizarno, onako. Nego stojim joj iza glave, ona drži ovako ruku, ja joj držim ruku. To izgleda onako malo kao bez veze, ali to je njoj toliko značilo, a meni nije značilo, jer meni je to bilo ono kao čoveče, idem da sa ortacima, da popijemo malo, da... Ali dobro, kad njoj znači, i onda... Svo troje dece je bilo tako. Znaš, ono, kada ti se noktima toliko utisne u ruku, da ti iskrva, znaš, i seče ti ruku. I na kraju, znaš, kad mi se rodilo prvo dete, Pavle moj, ja ne mogu to da ti opišem. Znači, kada sam pričao, na primjer, jednom mom prijatelju, a jednom audiofilu, koji se interesuje za muzičke uređaje, on kaže, kako to izgleda kad dobiješ dete? Rekao, to izgleda tako, kao kad dobiješ, kad kupiš neku novu komponentu koju se od uvek želeo, pretpojačao, neki snagi ili snagaš, nešto vrhunski, razumeš? I ono, kada ujutru, kad se probudiš i znaš da to je tu, da to će zauvek biti tu, to je nešto predivno, to je nešto fantastično. Da li su i naša nova prijateljstva i svi razgovori koje vodimo, pa i ovaj sad, možda takođe neke nove komponente i otisci koji ostaju utisnuti u našoj koži i onda zbog njih hodamo malo bogatije i drugačije? Pa da, to je sve deo istog puta, to je deo tog puta, to je deo tvog puta, deo mog puta, sve što se dešava. Ti si pitao za tu predodređenost. Mislim da ono, predodređenost postoji, ali u 1000 varijanti. To je jedna od predodređenosti. Ja vam mogu reći koja nama sad predodređenost prestoji. Prestoji nam pesma Dugo sam. Dugo sam. Dugo sam. Jasno ogleda, jedan je put moje srce to zna, jedan je put moje srce to zna. Dugo sam, dugo bio sam sam, dugo sam, dugo bio sam sam, dugo sam, dugo sam, dugo bio sam. Da li je veće uzbuđenje na bini dok izvodiš nešto sa svog ili vašeg repertoara ili kada si recimo u nekoj udobnoj sofi, tu je 2 litra piva i gledaš Ninja ratnike? Makota Nagana. Pa lepo je jedno i drugo. ponekad ono kao razmišljam kao možda bi trebali i Bjesovi kao Beatlesi da prestane da sviraju koncerte i da objavljuju albume. Međutim, to nema veze s vezom. Izjavio si jednom prilikom da jako voliš Tomu Zdravkovića, a to nije baš žanr koji je blizak i srodan onom što ti izvodiš. Da li možda zbog toga... Pa nije samo Toma Zdravković. Meni je, recimo, jedan od glavnih učitelja, Brian Eno. A Toma Zdravković mi se dopada baš zbog te neke, kako bi to rekao, srčanosti, zbog te neke tuge, ali koja je prava. On pravi žanrovske pesme, to su pesme koje možemo da smestimo u žanr, i tekstualno, i muzički, ali on to prevazilazi. On je veliki, veliki umetnik. Ali ne samo on, znači, u svetu narodne muzike ima tu još velikih umetnika. A opet kažem, Brian Eno, mi je ono kao glavni Brian Eno, jedan od tvoraca ambijentalne muzike. Da ne pričamo o glavnim uzorima Bjesova, koji su u hard rocku, ali u hard rocku tipa Black Sabbatha, u punku i u post-punku. U Ani Karenjini ima onaj čuveni početak da sve srećne porodice liče jedna na drugu, dok je svaka nesrećna na svoj način. I koliko god tu bilo istine, nama se čini da se lakše srodimo sa nekom ljudskom tugom i da se tek tad probudi ta empatija. Lakše nam je da budemo uz neko ko tuguje, nego da zagrlimo ono koji već igra. Pa dobro, to je to. To je ono što očekujemo posle apokalipse, znači da nas ostane vrlo malo i da se radujemo jednim drugima. Znači, ostaće malo ljudi, radovat ćemo se jednim drugima i krenut će priča ponovo. Pa valjda ćemo u toj novoj priči uspeti da ostvarimo pozitivnu ocenu. Ovaj put definitivno nismo uspeli. Jer ova inkarnacija ljudske civilizacije nije ona uspela. Možda ćemo morati putem kolokvijuma iz nekoliko delova. Nismo baš zreli za jedan ceo ispit. Iz tvojih usta u Božji uši. Znam da se raduješ muzici, znam sa koliko to strasti radiš i godinama pratim tvoj ili vaš rad, da ne isključim ljude koji su pored tebe. Međutim, ti se jako raduješ i svom pozivu mentora i predavača, jer pričali smo već o tim mladim ljudima. Šta za tebe predstavlja zapravo biti profesor ili biti učitelj, biti jedno ogledalo koje treba reflektovati pravu sliku? Ja sam slučajno upao u to. Znači, ja sam tamo neki 90, ja mislim i 5. ili 6. godine počeo da predajem likovnu kulturu na osnovnoj školi, tako što sam menjao jednu profesorku koja je bila na bolovanju. Znači, uopšte nisam imao ideju o sebi kao prosvetnom radniku, o prosvetitelju. Dopalo mi se to, naravno, ali, kažem, uopšte nisam imao neku ideju da ja budem ne znam šta tu. A što se tiče te dece i toga, već sam rekao neke stvari koje su onako malo uopštene, a evo, što se tiče tog našeg osnovno školskog i srednjoškolskog obrazovanja, mislim da tu postoji, evo, za početak, mislim da treba smanjiti broj dece u odeljenjima. Sad je otprilike neki limit oko 30 dece i 20 nešto, pa preko toga. Mislim da je to pogrešna situacija potpuno, zato što dugo sam bio u zabludi da, jer sam predavao pre toga u nekim manjim školama, seoskim školama, gde je bilo po 7, 8, 10 dece u odeljenju i to je bilo sve okej. Kad sam prišao u jednu veliku gradsku školu gde je bilo 30 dece u odeljenju, haos je nastao, znači deca ne slušaju tebe, ti ne znaš šta da radiš i tako dalje. I onda sam pomislio da je to možda ima veze sa mentalitetom, tim nekim ipak starijim mentalitetom koji je se očuvao na selu i to. Ali sam se razuverio kad sam video da kad dođu slave, i kad dođu neke epidemije tipa grip tamo ovamo, kad se prepolovi odeljenje, da su ta deca u gradu, koji sad ostane tipa 15 u odeljenju, da se isto ponašaju kao ona deca, slušaju te. Znači, 15 do 20 dece, to je prva stvar koja treba da se uradi. A onda, da ne pričamo o programima školskim koji su uglavnom ovako, ne znam šta bi rekao njima, čudni su. Nisu baš u ovom vremenu. Pritom ne mislim da treba da budu u vremenu da ga podržavaju, nego da budu u ovom vremenu da isteraju nešto četvrto. Oni primenjuju jedan način sticanja znanja, jedan sistem sticanja znanja koji je apsolutno, po meni, nema veze s vezom. To je aritmetička progresija. Znači, pod uglom od 45 stepeni guraš i samo otpadaju deca. Međutim, geometrijska progresija, to je, znači, dugo vremena malte ne, ono, po površini. I samo će naglo to da se digne uvis. Znači, treba osnovnim stvarima posvetiti puno, mnogo vremena, a onda će za vrlo kratko vreme ljudi moći da se dignu do neslučajnih visina, to je ta deca. U tom smislu, osnovna škola, 8 godina, bez veze, 4 godine. Srednja škola, 2 godine. Fakultet, 3 godine. I da onda, mislim, to je definitivno to, ali sa ovim sistemom učenja. I onda na kraju, ko hoće, može malo dalje, ali da dobijemo ljude koji su, da kažem, sposobni da osnuju porodicu, a ne ono završio škole, tamo ovamo ima 40 godina i nema stalno, nije za stalno zaposlen, mislim, pa kad će taj da napravi porodicu? Katastrofa. Znači, ovo što sam rekao, mislim da me treba izabrati za ministra kulture. Poradit ćemo na tome, peticija je tamo na stolu. Kada sam te najavljivao... Prosvete. Izvinite, molim vas. Kada sam te najavljivao, rekao sam ti da neću ni tebe, ni one koji nas gledaju opterećivati tim dosadnim bibliografskim podacima koji ne govore ono najvažnije o nama, a to je da li smo ili zašto smo manuli kao ljudi. Međutim, u školstvu se neguje jedan trend da se ide ka tome da više od polovina učenika bude odlično, a i to ne predstavlja validnu ocenu ili evaluaciju njihovog znanja. Zašto su nam da bitne te lažne etikete? Pa zato da bi deca mislila da su nešto uradila, da bi roditelji mislili da je sve okej, da svi mislimo da je sve okej. Eto, to je to. Da se uljuljkamo svi da je sve okej, a u stvari ništa nije okej. Jer uspeh škole putem eksternih evaluacija koje se događaju na 4 godine ili malo ređe, se meri i po uspehu dece, što je totalno besmisleno. Znači, ti treba sada da daješ deci bolje ocene, iako ne znaju ništa. Ti treba da budeš realan, naravno, pravedan, i to će dati rezultat, a ne ono da ti poklanjaš neke varijante kao pola odeljenja odlično, od one polovine pola vrlo dobro, a od one polovine pola dobro i ono kao nema nikog, nema keca nijednog. Naveo si u jednom intervju ranije da zapravo nisu krivi gosti u kafiću, nego gazda kafića koji obično toleriše njihovo ponašanje ili ih postiče na to. Pa naravno, ono što kaže, kakav gazda kafića, taki gosti. To je stara priča, s tim što gazda našeg kafića, ja ne znam gde je, ne znam ko je on. Ljudi koji vladaju sad Srbijom nisu ti. Oni rade to što treba da rade. A ko to sve, ko je arhitekta svega toga, ne znam, postoje razne priče. Trenutno vidimo Pinokija i konca, ali ne vidimo ruku od džepeta. Da, pa i naravno. Kad bi vidjeli, onda bi se opametili, znali bi šta je. Ne smiješ da znaš. To je poenta i vere. Da bi se pokazao kakav si, ne smiješ da znaš da postoji Bog. Nema Boga tu. Isto tako, da bi radio ono što neko želi da radiš, ti ne smiješ da znaš da on želi da to radiš. Mislim. Nego misliš da si ti taj koji to baš, to je tvoja priča. Vera zapravo i nije ako smo skromni i pokorni zato što se plašimo kazne već, zbog toga što istinski želimo. Što smo zaista takvi. Da. Kada si mi rekao da se malo osvrnem na pojedine zapise, našao sam meni zanimljivu stavku u Suboti i Botičeliju, a to je posmatrao si djecu koja sa kartama igraju jednu igru koja se zove rat. I u toj igri najveća karta nosi. Da li je danas neki trend da je samo bitno ono što je veliko, jer djeca više ne govore moj tata je pametniji od tvog, nego moj tata je jači od tvog. Znam da su recimo aboriđini svoje sukobe rešavali tako što recimo dođu do nekog izvora, jedno pleme aboriđinsko i dođe drugo pleme aboriđinsko i onda kao sad naravno treba da ratuju oko tog izvora, čiji će biti taj izvor. Međutim ne, oni se prebroje, pa kojih ima više, njih je ovi izvor. A ovi mogu da im se priključe ko će. Znači, to je to. Znači, potpuno smo nekako agresivni, nekako smo preagresivni. Priča se da nekad davno nije bilo tako da su bili neki hiljadogodišnji periodi mira i to. Ja nekako volim da verujem u to. Veruješ li da zaista u te ljude kao što je bio Samson koji je samo zahvaljujući Božijoj milosti rušio stupove i magarećom vilicom ubijao 1000 neprijatelja? Pa u principu ne verujem u agresiju, to ubijanje, to mi je sve mi je to već u startu ono kao ne. Ali verujem u to da ljudi mogu živjeti u ljubavi i da možemo doći do saznanja putem ljubavi, a ne putem muke i bola. A zašto stalno potenciramo te priče o večnosti? Jer svi smo bili deca i desi se nekada i u odelenju neko jači oborite na zemlju, stane ti kolenima na grudi i tebi se tih 15 ili 20 sekundi čini kao večnost. Isto tako kada držiš ruku osobe koju voliš i te trenutke cenimo samo zbog toga ili ih se užasavamo jer znamo da će proći. I baš taj naš limitiran život bi trebao da da neku vrednost ono što proživljavamo, ali mi večito tražimo taj kamen mudrosti koji si ti davno ukrao Bošku Drljiću Gandoru. Pazi, kamen mudrosti. Boško Drljić je izveo kamu i nije hteo da govori sa mnom 3 godine, zato što je mislio da sam ukrao kamen mudrosti. U stvari ne ja, nego da sam poslao mog sina, starijeg, da mu se privuče, da mu ukrade kamen mudrosti. A kamen mudrosti mu je bio, on je imao kao neku znojnicu. I u toj znojnici je imao ugrađen neki kamen. Ono kao ušiven kamen i nestao mu je taj kamen. I onda je on mislio da sam mu ja ukrao kamen mudrosti, a to nije istina. Ja nemam veze s mudrošću. Dokazano. A kako uopšte gledaš na taj pojam vječnog života i te naše tendencije? Kao da se plašimo, da prihvatimo neku svoju beznačajnost i da smo jedan mali zupčanik u mašini. Ne, nismo beznačajni uopšte. Ako me pitaš da li verujem u večnost, u večni život, naravno da verujem. Pa kako da ne verujem? Veruješ li u naše trajanje kroz druge? I kroz druge, a i bez njih. Zato što, znaš ono, neke stvari, ja ne, znaš, kako, ja nikad nisam mogu da zamislim šta, umreću kao, nestaću. Ne, nema šanse, nema šanse da ću ja nestati. Ne ja, nego bilo ko od nas. Svi mi ostajemo. Možda neki malo na stand-by-u neko vreme, a neki odmah da se upale posle smrti. Znači, ja verujem u večni život, definitivno, i ono, što kaže, svakom po zasluzi. Ali ono, nećemo da budemo surovi. A danas je puno onih koji su izgubili i gospoda, samim tim izgubili su i sebe, jer Isus predstavlja suštinu našeg bića i koji ureći te automobile, pozicije i poslove nalikuju onom hračku koji je ušao u neki plastični krug, okreće ga sumanuto nogama, ne zna ni zašto ni dokle. Šta da ti kažem? Nešto teško. Pa, upravo si. Nemam što drugo ti kažem, nego upravo si. Ali dobro, znaš, sve je to tako kako treba da bude, garantovano. E sad to što nas malo tu boli, tamo vamo, ali kratko traje. I to je to. Kratko traje i neće to, nije to, znaš, kao sad, samo ono, kao frka, večno, u paklu. Znam da si puno čitao, ali ja te ovom prilikom neću pitati ni za Bukovskog, neću te pitati ni za Srđana Valjarevića i njegov Komo, neću te pitati ni za jednu od tih knjiga. Samo ću ti navesti da na posljednjoj stranici Lovca u raži ima jedna rečenica koja glasi: nikad ljudima ništa nemojte da govorite jer će već sljedećeg trenutka početi da vam nedostaju svi oni. Da li povremeno imaš osjećaj da ti nedostaju ljudi koji su tu bili, a kojih više nema i bez kojih je dosta teže hodati? To mi je baš u zadnje vreme jedan veliki problem. Postoji jedna pesma koja treba da uđe na novi album Bjesova, zove se Zima je. Ide ovako: stojim kraj prozora, sjećam se onih kojih davno nema, kojih nema. Hladno je, osjećam suze niz obraza, imam li snage za sneg. Pahulje, pahulje, malene pahuljice, padajte nežno na moje suzno lice, zima je. To je ta priča o nedostajanju, ali opet nekako mi malo to zvuči patetično. Nisam siguran, znaš, možda nekada da se izmeni, ako neko ima ideju kako taj tekst da se izmeni. Taj tekst je u startu bio namenjen devojci iz Kragujevca, ali da ne pričam šta je sve bilo i tako dalje. Ovo bi mogla da bude jedna od velikih pesama Bjesova, jer ima strašnu emociju i govori baš o tom nedostajanju, a malo mi je, znaš, malo to sve treba reći onako sofisticiranije. Malo da bude više estetizovano, da se bolje estetizuje. Desili se nekad baš to, dok mi čekamo prave reči, dok čekamo pravi trenutak, nešto da kažemo, prođe i vreme, a prođe i osobe. Da prođe život. A prođe i život. Dobro, nema veze, šta, tu smo, gde smo, to je to. Možda treba uraditi samo ono što je tebi rekao tvoj duhovnik. Pevaj ako ti se peva. A, otac Tadej, veliki otac Tadej. Kako je to? Pa da, nije on moj duhovnik. On je čovjek kod koga me odveo Igor Malešević, bubnjar. On je imao neke prijateljice koje su tele da odu do oca Tadeja. Da im kaže ono kao. I ja sam otišao tamo, ono kao, ajde ti, kao, ajde. I onda kod oca Tadeja on izlazi onako, mislim, baš je bio bolestan u Vitovnice manastir. Ispod neke vinjage i onda ga pitaju svašta. I on im odgovara. I onda ja pomislim, pa mogu bi ja nešto da ga pitam. I mu kažem, oče Tadej, imam problem. Volim muziku, volim umetnost, imam tu strašnu potrebu da se izrazim. Ali isto tako ne bih želeo da radim nešto što Bogu nije drago, jer verujem u Boga, verujem u pravdu, verujem u ljubav. I onda sam tu rečenicu varirao sljedećih 45 minuta, pola sata. Otac sada je slušao, ćuto. I samo mi na kraju rekao, pa svira ako ti se svira. Rekao, oče Tadej, pa to je blagoslov. I tako su Bjesovi ponovo počeli da rade 2000. godine. 1997. znači stop, 2000. ponovo smo počeli da radimo. Tad sam zvao Gorana Marića koji je sa mnom osnovao Bjesove. On nije mogao, zato što je imao neku školu kompjutera, engleski jezik tamo ovamo i u Beogradu je živeo. I mi smo nastavili. I ta priča traje već, boga mi, 20 godina. Tako da ovi Bjesovi sad su, u odnosu na one Bjesove, mnogo implozivniji. A dok vi niste pobjesnili do kraja, hoćete nam osvirati još nešto? Vrlo rado, možemo da osviramo još jednu novu pesmu. Znači, prethodna pesma je bila pesma koja će se naći na novom albumu, zove se Dugo sam bio sam, a ova nova pesma, druga nova pesma, se zove Gde je čovek? Ima li ga? To je nezvanični podnaslov. Da. je čovek, gde je on, gde je on, gde je čovek, gde je čovek, gde je on sad? Pod zemljom je zakopan već dva dana, već dva dana, već dva dana igra se sa crvima. Nije više samo pitanje gde je čovek, pitanje i gde je stvarnosti, da li uopšte ima. Ti si radio na mnogim filmovima kao režiser i scenarista i iz nekog mog skromnog iskustva čini mi se da su nekada filmovi oponašali stvarnost, a danas je stvarnost ta koja se trudi da oponaša filmove jer je sve manje iskrenosti i neposrednosti u našoj svakodnevnici. Pa zavisi koje filmove. Naša stvarnost sad oponaša filmove tipa ono Alan Forda. Mi živimo u Alan Ford, nekoj priči. Ne samo mi, nego ceo svet. Mislim, ne treba utopiti, kao, ne znam, mi smo najgori, naša vlast je najgora. Ne, to je trend. To je trend, svetski trend. Što se tiče, znači, onoga što sam ja radio, ja sam se uvijek trudio da izvučem, znači, tu neku nit igranog filma iz tih slučajnih snimaka koje sam radio. Znači, to nisu dokumentarni filmovi, a nisu ni igrani filmovi, nešto između. Tu postoji radnja, ali ta radnja uopšte nije onako isilovana, jer tu ima mnoge benefite. Znači, izbegavam lošu glumu, izbegavam akcenat i tako dalje. Tako da mislim da ti moji filmovi su onako zanimljivi. Ti si rekao da ti se dopada ovaj film Mašina. Znači, film je u stvari rađen na muziku grupe Mašina. To je dvojac, Bosanci su u pitanju, žive u Leipzigu i prave muziku koja je neverovatna. Znači, grupa Mašina, znači šta god da čujete od njih, to je to. Vrlo su duhoviti, a istovremeno vrlo teški. Znači, to je ona slojevitost koja se meni dopada. Ok, reci teške stvari, ali, znaš, daj mi malo i humora. Znači, nećemo, znaš, da čujemo to i izvršimo masovno samoubistvo posle toga. Ono što sam ja čuo da jeste baš ta pjesma od Mašine koja se zove Apokalipsa. I tamo tekst kaže: Mornar spusti jedra dosta plovidbe, moru kraja nema, kopna nestaje. A od luke ni traga, svuda voda je, ti veslo ili ne veslo. Apokalipsa je. Apokalipsa je, da. Jedna vrlo ozbiljna i vrlo inteligentno napravljena pesma. Ja sam je uzeo i premestio, znači, u vizualni okvir jednog najobičnijeg dana, jednog najobičnijeg nastavnika likovnog koji radi u jednom najobičnijem mestu u nekoj najobičnijoj državi. Znači, apokalipsa se događa, mi živimo to. I samo je pitanje kada će to, ono, zaista da nas potopi. Kad više neće vrediti, ono, što se kaže, ni gumene čizme, ništa. Možda i jedini način da se mi toj apokalipsi suprotstavimo jeste baš ovakav vid razgovora, jer kad se ove kamere ugase, ugasit će se uskoro, ti ćeš sa svojim prijateljem, letećim Holanđaninom i gitaristom otići nazad u Gornji Milanovac. Da, letećim Ivanom. Naš kamerman Sale će otići u Pančevo, ja ću otići u Novi Sad i opet će to biti neka poništena stvarnost. Međutim, nakon razgovora sa dobrim ljudima, nama se bar za trenutak čini da su nam ruke toliko narasle da možemo zagrliti svu zemlju svih svetova. Ono čime ja želim da se bavim, znači ja sam davno shvatio da, mislim, nema razloga da ja budem ono kao punk, pa kao, ne znam, otpor, pa ludilo. Ne, ja ću pričati ono što ja mislim da treba, a to će se uklopiti u to na jedan diskretan način. Znači, mislim da nema potrebe da ja budem neki glasnogovornik i to. Nego da dodamo još jednu ciglu u zidu. Ljubavi. Zid ljubavi. To nam treba. Naravno, ne znam ovo sa imigrantima. Da li tu treba postaviti zid ljubavi? Ali imamo opet s druge strane, evo ga jedan migrant ovde. Ramon Hamel. On je netipičan migrant. On je došao, Ramon Klaus Hamel, došao iz Holandije u Srbiju. Klavski imigrant, ne? Ne znam šta mislim možda. To je buntovnik migrant. To je, takvi nam ljudi trebaju. Evo, od kada je došao Milanovac, mi smo zajedno, sviramo zajedno, družimo se. Jer to je ta energija, to je ta priča, priča o ljubavi, priča... Nema potrebe, čak i da pričamo o Bogu, ok, mi smo pravoslavci, ja verujem u Boga, ali nema potrebe pričamo ni o tome, nego samo ovako kad smo zajedno, kako smo? Jesmo dobro, dobro smo. To je to. Ima Boga. Mi na koncu naše molitve i ne moramo izgovarati glasno, možemo ih šaputati u sebi, možemo ih šaputati u našem srcu i ukoliko su iskrene, Gospod će ih čuti. Da, da. Ja se nadam da smo danas imali dovoljno iskrenosti ovde. Hvala ti. Neću završiti ovaj intervju još, mada ću ga odjaviti zato što bih voleo da pogledamo jedan tvoj kratki film koji će momci iz režije ubaciti naknadno. Eto, ja mislim da to je baš taj film Mašina, da. Verujem da će biti taj film. Da, težak je on, ali istovremeno duhoviti, nije ono smaranje neko kao... Hvala ti. Hvala vama puno. Poštovani gledalci, pratili ste još uvek ne do kraja intervju produkcije Balkaninfo. Hvala vam na pažnji, molim vas za još malo strpljenja i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radom naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.